Pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu Zlatiborskog podcasta u kojoj će nam gost biti Vanja Bulić. Ovo nam je prvi gost koji nije Zlatiborac, ali je veoma povezan sa Zlatiborom, što ćemo čuti iz Vanjine priče s obzirom na to koliko on vremena provodi na Zlatiboru, koja je sve dela na Zlatiboru stvarao i koliko su mu neke situacije ljudi bili inspiracija odavde. Zapratite naš YouTube kanal Zlatiborski podcast, zapratite nas i na ostalim društvenim mrežama, to nam je veoma važno kako bi se ova priča proširila i za nju se pročulo, a samim tim ćete i vi biti na vreme obavešteni o novim sadržajima koji budemo objavljivali, a ne tiču se samo podcasta. Još jednom se zahvaljujemo Tehničkom centru Meridian koji je sponsor ove epizode i sada prelazimo na priču Vanje Bulića, čovjeka koji je među mnogim stvarima koje je radio u karijeri i ko scenarista jednog od, pa mnogi će reći, najboljih domaćih filmova, a to je Lepa sela, lepo gore. Dakle, Vanja, hvala vam što ste odvojili vrijeme da gostujete u Zlatiborskom podcastu. Rekli smo vam da je ovo ideja da snimamo ljude koji su sa Zlatibora, ali ne samo da kažem ove originalne Zlatiborce, Četince iz ovih okolnih sela, nego i ljude koji su došli tu tokom vremena i koje smo, da kažemo, mi Zlatiborci prihvatili. Mogu samo nešto da kažem, kad si rekao hvala vam. Prvo, svi gosti kad dolaze na televiziju, njima je bitnije dođu na televiziju nego tebi da ja dođem, je li tako? Zato ne treba da se zahvališ, a ja vama treba da kažem hvala što sam gost. Hvala na tom savjetu. Dobro. I evo, na početku razgovora da vam se izvinim za jednu situaciju. Što? Vi ste bili gost na fakultetu kad sam ja studirao na master studijama na fakultetu političkih nauka, bili ste gost kod profesorke Sanje Domazetu na predmetu kreativno pisanje i ja sam sa tog predavanja morao da izađem pre kraja, s obzirom da sam išao, radio sam, izveštavao sam Sebro Lige. Znači, ti si onaj što su svi rekli, jednog ko ide da piški, ja idem da beži. imao sam opravdan, eto, nisam se ni vratio. Dobro. Tako da, evo, sad možemo nadoknaditi dobro, to. Dobro. Kako ste, Vanja, sad ste na Zlatiboru, trebamo kupiti. Pa znaš šta, pitanje kako si, ako si na Zlatiboru, je izlično. Ja stvarno, kad sam na Zlatiboru, kao da sam došao neki drugi svet. Vjerojatno zato što sam ovdje prvi put, prvo pamtim ove prelaske preko Zlatibora kad sam nekada putovao za Crnu Goru. Kad je bio tu, gde je sada pošta, tu je bio neki restoran gde smo se vraćali uvek na Gibanicu, Kačamak i kiselo mleko. Inače, negdje do 60. godina ovdje je bio makadam. Ljudi to ne znaju. Onda moja mama radila u Planumu i tamo to je sad, mislim da je prešao neki hotel, prerastao tako. Tu sam ja i moji prijatelji kao studenti dolazili, bilo je bud zašto, pošto ona radila. Tamo kod Palisada, ali tako? Preko puta Palisada. Pa mislim da nije, mislim da te objekti i dalje stoje, ali tako? Da, ali to sad mnogo zbiljnije izgleda nego nekada. I to su bili stvar neka dva ključna mesta, nije jedino ono tamo policijsko preko puta i ništa drugo. Cela livada na gore, ja se nalazim na Karauli, cela livada kad smo se mi 74. godine pravili, nijedne kuće nije bilo ispod. Tamo gde sam ja sada bila naša kuća i Mira Guzijan, on je nekad rukometaž bio, znate ga iz ovog kraja. I nigde niko. I sad ja Zlatibor ne prepoznajem vizuelno, ali ga prepoznajem uvek u nečem drugom, po mirisima, po zelenilu i svaki bor kad se šupa, to mi dođe ko da se šupa meni deo tela. Jel sećam, mi smo sa naše kuće od ozgo gledali Palisad, koliki su bili borići u to vreme. I to su očigledno borići koji su nekad sađeni. Verovatno ljudi i ne znaju da je većina borova na Zlatiboru sađena. Jer ono, zna se ono iz istorije da zašto nosi ime Zlatibor. To bi nekad pokriven skroz borovima i negde u tursko vreme da bi nisu mogli da isteraju hajduke i šume i onda su zapalili. Gorela je od proleća do zime gore od Zlatibora i deo Zlatara. I sad ono što se zapatilo i ostalo, zato su ostale sad pašnjaci toliki. Inače, sve je bilo nekad pokriveno borovima. Prema što pređemo na priču o vašoj novinarskoj karijeri, zadržao bi se još malo na Zlatiboru, na vašem iskustvu sa Zlatiborom. Kako je došlo do toga da vaš otac napravi kuću na Zlatiboru? Prvo, ja sam sa dormitorom, moj tata je dormitorac, moj pravo prezime je Šljivančanin i to je bratstvo Šljivančanin i dobijamo prezimena po babama. Moja baba bila je lijepa, kažu, kao bula,
to je 19. vek, tamo su ginuli muškarci mladi i onda majke izvedu decu, 6 dece je bilo kod nje, kod moje bake, inače Milosav koje je pravo ime, onda Bulići i Buličini i ostanu Bulići, a onda prema babi Keki Kekeri, Vuki Vukićevići. To on govori samo zašto, kad kažu su Crnogorci Edipovci, misli potpuno ispravan zaključak, jer su majke izvodile decu, očevi su ginuli mladi. Recimo, da, praktično je matrijarhat. Da, očev otac ne pamti svog oca, a moj otac ne pamti svog oca. Eto, tako je to bilo na to graničnom delu, gde je Tara Gora Žabljak, u stvari, Njegovuđe bliže Šenečne, Njegovuđe prvi aerodrom bio nekad, tu se spustili prvi engleski piloti, se radi ovaj film jedan, radio ga Bajić, ali samo da se zna da su prvi tamo bili i nažalost poštovamo, nažalost ti crnogorski četnici su zaklali ovoga britanskog pilota, ali verovatno u neznanju mislili su da su i da, posle se to promenilo, naravno ne govorim da bi neko se tražio ravnotežu iz jednog i drugog, ali to je fakat iz tog vremena. I onda sam tako, moj tata, njemu je bilo malo visoko, kad dođe na dormitor, uvijek je dobio, vraćamo se taj hronični bronhitis, pošto tu jedno letovo sa svojim prijateljem Branom Peroničićem, njih dvoje odluče i kupili su tu zemlju, jednog, sjeća se Milić, jedan onako pravi zlatiborski seljak. I sad je nevjerovatno, on je bio u četnicima nekad, znaš, kako je to bilo tu. A ovaj moj čeka Brana, njegov je direktor, neki je bio visoki funkcioner, znaš, i nagovori ga kad nam Milić vrti jagnje, da mu kaže što s tim meni nešto poznat. Pa mu onda na mene, znaš, ja sam bio u Partizani i vode, ma nešto si mi, ovaj čovjek crveni, ali dobro prošlo, to je ovaj nebitna stvar. Ali kad već pominjamo i zlatiborske četnike, moram jedno svoje naj... Ako ih imam, uopšte su to pravi, novo komponovali i tako dalje, ima jedno vrlo ružno iskustvo vezano za to. Pošto su meni tokom ovoj pisanja za novine, ja sam radio u Dugi nekada, koja je nešto značila, treba čitati tekstove, nas je tamo više zanimale budale u našim redovima nego u hrvatskim i bosanskim. A to je opasno, znaš, jednog dana ja ću živeti sa tim mojim budalama ovde, a ne sa hrvatskim, tako. Da, koji će vas smatrati nekim izdajnikom. Naravno, da. I onda kad ljudima ne mogu da se ova iz vojske, posebno kontraveštne službe, prošto sam ja pisao tekstove o vojsci, a inače to moram da kažem, ovde Kukanjac, general Kukanjac ima kuću ispod mene, ja sam dao jedno vreme na TV Čajetina, dao sam emisije iz ovoga, koja sam radio Bisere, pa sam dao emisiju o Kukanjcu i počela je, može tvoj prijatelj Miroslav da posleduje, znači je bilo 20 minuta i prekinu se u sred ovoga. Verovatno je naređeno da ne može da ide Kukanjac. Ja govorim sada, pošto je da bio već malo zbog onoga u Sarajevu, on je govorio pravu istinu, a ovo nije pravo istina što se priča sada. I kažem ti, ja dođem s mora i on meni kaže, ovde pričaju ovaj zlatiborski ti, je li? Da si Hrvat, kaže, pričuvaj se malo. Ja znam sve na Zlatiboru. I će mi sutradan kad sam se probudio, sve 4 gume su mi bili ispuštene. I ja sam ovde, kako se zove ovaj gospodin tu, imao je automoto radnju do Srča sad blizu. Nema, tu su sad sve soliteri. Dolazi, on mi je došao i na pumpu. Možda Pero Ružić ili tako nešto. Jesi, Pero, jesi. Ja znam da sam tada otišao, ali to mi je ovako ružno seća. Nikad mi se ništa ružno nije dogodilo leto. Znaš što u nekoj ludoj glavi se tako nešto poje, svuda ima naravno. Naravno, budala, ako sam... Možda je bio i neko sa strane. Pa ne znam, zato što je bila ta priča krenula, zašto bi došao kod mene? Ja znam da se tata strašno bi uplašio, pošto je on od 41. bio borac tamo, a mada nikad nimao mržnju prema ovim drugim. Čak ima jedna interesantna priča, kako su oni, ta ideološka linija koja ih je terala da pričaju samo posebno crnogorskim partizanima, njima su najveći protivnici bili četnici, kad ih slušaš. Nikad nije pomenuo Nemce i Ustaša, a 2 puta je ranjen od Ustaša. Mislim, ću da govorim kako je ta ideologija što je uradila tim ljudima. Da, indoktrinirani. Da, i negde pred krajem njegovog života priča, ali mogu je recimo se ne sjeća šta je juče jeo, ali sjeća se svakog detalja, svakog detalja se sjeća gde mu je poginuo, koji je borac ili ranjen. Kaže, bio je ovako otprilike, 26. januara, ne, slagaću te, bila studen, udario 26. na 27. čuš 42. Kaže, krenemo i mi četnici na Nemce. Ja kaže, čekaj, polako će, ali kako vi četnici? Pa to su, kaže, i bosanski četnici, znaš, to je nešto. Pa kaže, ali nije to nešto, to su Srbi u Bosni. Pa dobro, kaže, je bilo muslimana, jeste, stvarno je bilo i muslimana među četnicima bosanski. Tako da sam ja, i to sam otkrio, to mi je na Zlatiboru jedna priča, zato mi je povezana ta priča. Valjda ga je to ponukalo kad sam ja rekao šta se dogodilo.
A vidiš, ovo ti rekao, dva puta je ranjen od Ustaša, nikad nije rekao ružnu reč u Hrvatima, kako su njima to uletli u glavu da su ovo glavni protivnici. Dobro, to je bio problem u Crnoj Gori, pa i sada se to deli i dalje, možda i više nego ovo kad se oni dele na nove Crnogorce i Srbije, to u stvari stavi u zagradu četnici i partizani. Znači. Da, jasno. Ali ne u potpunosti, ali je otprilike to. To je taj nastavak, da. Da, ali to je nažalost. Pa smo svi partizanovci, izvezaši, četnici i partizani, pa smo doršolci, bijemo se protiv ovih tamo iz Sarajevske ulice, samo ako su Srbi, ali to je nešto kad pričam ti o ovome sada. To je nešto što je nama godinama uglavljivano u glavu. Taj, ne odavde, dobro, preko neki ljudi koji su jako bitni, taj autošovinizam koji su, to je nešto najgore, najpogubnije za nas, kad počne da kaže, čujem kad neko kaže, ne treba nama niko, mi smo najveća govna, mi smo, pa čekaj budale, po čemu su mi to najgori na svetu? Treba nabrojati te neki ljudi, nešto to smo uradili, pa da vidjeti da nismo, da smo isto kao drugi, možda smo čak i bolji, ali taj autošovinizam će nam doći glave. Da se vratim ja na Zlatibor. I tako 74. godine tata napravio, tada je bilo, to stariji znaju, ono pismo, neko Titovo pismo sa nekog govora u Splitu, kad su počeli da udaraju ove na crvene, crvene buržuje, da ne sme da se ima, ako postoji vikendica ili nešto što je van kuće, je bilo, imaš kuću u Rati stan, to je bilo tada užas, da ne sme više od 38 kvadrata, znaš, od 41 kvadrata, a moj ćale napravio 38, za svaki slučaj, da bude tri ove razlike. Pa smo to posle proširivali i sad, eto, ja sam malo to proširio i to mi je tako lepo. U to vreme sam, ja govorim, šta će na Zlatibor kuća mi u Beogradu? Međutim, danas sam dođen na red od moje dece. Nego sad pravimo spise kad ko dolazi na Zlatibor i stvarno se, evo, ovo su mi sad, obojci su treneri, oni gledaju, kad imaju dve noći da mogu da prespavaju, oni to trče na Zlatibor, Ivan i Ognjen. Ovo jedno, znaš, igrao si s njim, ovaj košarku, čak su igrali protiv jedne reprezentacije. Da. Nije baš reprezentacija, B, tim, profesionalni, ali... Do 21. godinu su to. Just. Ali imali su i starijih igrača. Pa, naravno, kako ovog... da ne, iz reprezentacije, just. Naravno. Možemo, to je isto zanimljiva anegdota koja nam se nedavno desila. Kako to tumačite da se toliko ljudi vežu za Zlatibor? Aha. I sve generacije. Da se, šta je to ono, da su to ljudi, da li je sama ta prirodne odlike koje ste pomenuli? Pa prvo imaju i ljudi koji su ovde. To je interesantno. Ja sam recimo, meni je jako drago što su mi napravili kuće oko nas, ljudi iz Kragujevca, iz Užica, iz Čačka. Dakle, moja deca su se okumili sa svima njima. Meni je to, mnogo recimo, trostruki je kum sa malim Božićem, iz Užica koji imaju kuću ovde, sad i žive, supruga me lekar u ovoj Užicu. Trostruki, kumio je decu i bio je njima na venčanju. I sad su oni cijela porodica bila kod nas kad sam meni ženio. To mi isto sa ovim iz Kragujevca, tako sa Nedićima. Dakle, meni je jako bitno to što se povezali, znaš kako je ne bih želio ništa ružno da me neko shvati, ali danas beogradske deca tamo kad ostanu jebote, onda ne mrdaju nije drugo. Drago mi zbog toga, kao što mi je sad i drago što su, dve su mi snajke, i devojke od ovog treće nisu Beograđanke. Svaka čast Beograđanka, i na lepoti. Ja moju ženu zovem Beograđanka, ona je kao ove. Ali to je drugačije, znaš, deca koja se školovala u Beogradu imaju sasvim drugačiji odnos prema životu. Posto što malo žive sami, pa noć nešto i da spreme, pa umiju da operu i po neku čašu. Razumeće o čemu govorim. Tako da je zbog toga, dakle, i sami Užičani ovo podneblje, ljudi su drugačiji i otvoreni su prilično i govore glas, imaš stalno utjesak da ti neko nešto dobacuje, što znači da ne skrivaju ono što misle. A drugo, Zlatibor je stvarno, ne trebano čitati samo o njemu i o tim ruži vetrova. Meni se dogodilo pre nekoliko godina, pa sam počeo na to da obraćam pažnju, negde predveče u julu, osjetim miris mora, miris suvog onoga pored mora. Posle sam se raspitao, kaže, tako otkrenu ti vetru, da tačno prenosi preko Zlatara, da dođe do ovde. Znači, tu ima nešto, postoji, pa onda taj Čigota gore, a na kraju krajeva ti borovi. Mislim, Zlatibor je po tome, kada reč o tom nekom, o nekim visinama i tom zimzelenu, najbliži Beogradu. Iako, to je sada 2,5 sata, ja od moje kuće dođe dolazim, kad smo počeli, bilo je 4,5 sata, pa 4, pa skidam makadam polako u nekim delovima, pa evo sada 2,5 sata autoputem. Ako ovo završe na vreme, kako su rekli, mi ćemo za nekada za 2 sata, 2 sata i 5 minuta stizati do ovde. A to ti je nekada u Beogradu,
kad sam radio na Fox televizija, a sređivo se ova gazela, meni je trebalo od sat i po do dva sata da dođem, znači ovamo, Fox televizija se nalazi jedno 5-6 km. Ne, oni su 5 km ispred aerodroma. Znači, oni su odmah iza naselja Galenika. Pa da, to, ja sam išao tamo praksu. I autoputeve, ti kad kreneš od pola pet do šest, sad imamo za obilaznicu, to je mnogo rasteretilo Beograd, pa most ovaj, ali kažem ti, nekada mi je trebalo koliko ću ja sam stizati na Zlatibor. Ja gledam moj stari sin, kad baš hoće da odmori mozak, pošto je scenarista pišao, dođe na Zlatibor. Možda zakaže sastanak sada da se za 3 sata nađe, obično se sastanci zakazuju na 3 ili 4 sata unapred. Tako da ne Zlatibor došao kao ono predgrađe Beograda. A i po izgledu, znaš što kažu? Da, sada, da. Zlatibor na partizanskim vodama, kao što Beograd na vodom. Da, ili kraljevim vodama, tako. To. Kako vam je izgledala, s obzirom da ste od 74. dolazite, kako vam je ono izgledala te infrastrukturne promjene, kao što ste pomenuli sad, i prilazni putevi su se menjali i putevi na samom Zlatiboru, kako to sad vidite? Znaš šta, to je sad ovaj Zlatibor koji kažu, koji je najviše vrh Zlatibora, koji je porodica Petrović na 17. Pazite, to možda gledaš iz dva ugla. Možeš iz ugla oni koji imaju vikendice male kao što smo mi imali, ja hoću da imam malu svoju tišinu, Dudu, ja imam sreću, šumi sam. A možda gledaš iz ugla opštine koja je jedna najbogatijih ili najbogatija u Srbiji. A najbogatija je zahvaljujući ovakvom Zlatiboru i projekciji da Zlatibor ima 1 milion turista godišnje. Onda druga stvar, ovako izgledaju veliki centri u Austriji, tamo su, imaš nabijene isto velike zgrade i hotele, a odlaze se u šume. Problem je s ljudima koji dođu na Zlatibor i hoće da imaju Beograd na Zlatiboru i ne izlaze iz kafića. Istina, gledam, moja žena koja to ne može da shvati, ovaj novi Zlatibor, jedan deo, to je 0,01 Zlatibor, ljudi ne znaju dokle je Zlatibor. Do Zlatara, ovamo do Mokre Gore, ovamo do Tare, to je Zlatibor, znači stvarno je 0,01 je ovaj centar. Ali ljudi su navikli da se dozivaju i kad je bio ovaj centar one male, da se dozivaju iz kafića u kafića, toga više nema, nažalost, u tom centru kad pogledaš ne vidiš nebo, ali to je isplativo, znaš, i na dve strane, izađi 400 metara odatle i bit ćeš u šumi. I najgore što ljudi dođu, parkiraju kola i ne diraju ih dok ne odu iz tog centra ili hotela u kome su. Ja recimo i danas, svaki dan ja i moja supruga i moj klinic, recimo moji oba klinica koje uzmu na električne bicikle, idu do Tornika gore, obilaze, idu do Oka, išao sam i na Sajam sad kad je za Svetog Juliju Greotajna doći, imaš kod komše, imaš ovamo Jokino Vrelo, ne znam, nije radilo dopredno, ne znam, rade sad. Imaš toliko lepih mesta, odavde se ode do Kuste tamo, do Drvengrada, drži do Višegrada, pa onda Gostiljama, mislim ima toliko mesta, pa odavde treba otići do Zlakuse, tamo su predivni su restorani na vodi, sve to 35-40 minuta. Jel imate još neko omiljeno mesto koje je možda malo skrivenije ili tako nešto? Meni je najmiljenije mesto kad si na moje kuće na Garauli popnem na vrh gore. Iza terena gore. Tamo je ta ovaj trin staza, lepo trče gore. A omiljeno je mesto, verujem da uzmem da ispružim se ispred kuće i da uživam. Da gledam, okružen sam borovima. Pa ništa lepše nego kad se probudiš i otvoriš prozor i vidiš zelenilo. Meni se događalo nekad, sad sam već naučio uveče kad legnem da ne mogu da zaspijem i dugo nisam mogu da otkrivam čemu je problem. Tišina, znaš, na koju nisam ovaj navikao. Sad ujutro je neki kos se navadio tamo, pa peva ujutro, znaš, jedno vreme je bio neki Pera Detlić negdje u blizini. Tako je čukao da me budio svako jutro. Jednom su mi se uselile bile veverice pod krov. I sad dugo smo gledali, negde oko 6:30 počeo jurcaju ispod krova. I onda smo dugo pratili koliko ih ima. Izbušili su jedan deo, znaš, tu su ulazili pod lamper i onda smo moć ali uporno čekao i gledao da bi ukapirao koliko ih ima. I kada je izbrojao koliko ih izašlo, bilo 7 sa mladima, zatvorili smo to. I evo kad su one došle, predeše, to je bilo ludilo. Urlaju, trče, ne mogu da se snađu, kao u onom crtanom filmu Chip i Dale, one dve veverice, a ja sam imao takve dve kući, to je svoje moje blizance, tako ko Chip i Dale, da ti ne pričam. Koliko ste, vi ste tada već počeli da se bavite novinarstvom, radili ste, to su možda neke vaše početne faze, koliko ste koristili neke materijale, zlatiborske teme, ljude koji ste sretali tada u prvim nekim godinama i kako se to kasnije razvijelo?
Ovako, ja sam počeo raditi u omladinskim novinama i ko je naučio novinarstvo u omladinskoj štampi, taj može da piše, da sedi na kvak i da mu stavljaju prst u oho, da mu rade što hoće, tako ti u redacijama kad tiže, šta si našao sada, pišeš i on te gnjave, znaš. I kad to znaš, onda možeš da radiš, a kad dođeš na Zlatibor, obaš još kad si takav, možeš da radiš tri puta više. Meni je efekt, recimo, ja sam sve lepo gore ovde napisao celo jedno leto, dakle, scenario, sledeće godine knjigu, ovde sam Simeonov pečat ceo napisao na Zlatiboru, pisao ga, pa pravio pauze, pa dođem da piše ovaj na Zlatiboru, dakle, tu mi je, tačno mi je 1:3 odnos ovaj, nema isključiš telefone, znaš da te telefone služe u Beogradu i da ti zakaže neko sastanak, da te pita šta si gde si. Ovaj, znači, isključiš telefone i uživaš. I ja sam posle omladinskih novina, pošto su mi se rodili blizanci, otišao namerno u prosvetni pregled, a mogu sam da biram novine, sam već tada radio za Dugu, Zoom reporter, za Jež i ostalo, pošto prosvetni pregled ima pauzu od mjesec i po dana zimi i 2,5 mjeseca leti. Pazi ti odavde. Ja sam gotovo svaki dan u nekim novina su se meni pojavljivao tekst o poznatim koji su na Zlatiboru. A inače, moj omiljeni lik je bio Grba, ne znam da ga se vidio, Grba Avramović, imao je kobilu Brnju, on je umro prema 25 godina, on je prvi ovde krenuo, možda 30 godina, tako otprilike, prvi je krenuo odavde, dakle, ono, da jašu deca. To je jedna mala koja se spuštao od Ožgonde sa Tornika ili tamo nekada, da dođe ujutro, imao je sada oko 80 godina. Ja sam svakih, pa recimo, mjesec dana, kad sam ovde tri teksta najmene za Zoom reporter, jedan za Dugu sa Grbom. Recimo, sećam se teksta negde kad smo, bila ta neka akcija da Beograd dobije olimpijadu. To je bilo trebalo... 85. 6. da. Pa tad je bila kampanja, ali to je projektovano za 92. Da, a da, to je Goran Milić je bio glavni u tom delu informativnom. I ja sa Grbom razgovaram o olimpijadi. Kako bi te Grbovo, ja ću dati, kaže, kravu za olimpijadu. Naslov je bio u Dugi, dajem kravu za olimpijadu, znaš. To je kao njegov prilog. Ali onda sam ja, pošto je bio on jako duhovit čovjek, a bio, znaš, kao ljudi sa sela, oni misle da ti ne znaš viceve koje oni znaju. On sve te viceve prepričava kao da se njemu dogodilo. Ja sam umirao smeha sa njim. Recimo je onda tišina, ti znaš kako Zlatiborci pričaju, što je koji sa sela. Možda s tobom normalno, ako počne zvanično, digne glas. Kako uključi mikrofon, počne se dere. Kaže, ne moraš kao da nas imate li. I onda recimo, pitanje njega, kako bi ti Grbo, pošto ova planina je izvanredna za pripreme, kako bi ti pripremao naše sportiste? Kako je on savjete dao? Recimo, za skakače u dalje. Kaže, čitom tada u novinu ona Vera Jeftimijades, ako sećate na mačala, ona govorila da je njoj seks pred, mnogo značio seks pred meče, dan u oči. E on kaže, to nije dobro. Naćeraš ga da misli samo na onu stvar, kaže. I onda, sutradan kad skače, za skoku dalje, kaže. Kad je u vazduhu, on sjeti šta kad čeka uveče, kad se džipi još pola metra, kaže. Dakle, savjete, to je bilo uživanje njega slušati, kako bi on pripremao ženske ekipe, kako muške. Kad on meni objašnjava tako, kaže, prilaze mi jedna, sam ima onu pračku, kaže, kupaći kostim. Obožavao sam takve da dižajem na konja, kaže, izvinjam se, a dupe je ko beton, kaže. S Grbom sam uživao, ali on je fantastičan, bio sladak i toliko su ga deca volila njega i tu Brnju. A radio sam recimo moj sin stariji je počeo kod vas na televiziji Čigota, da. On je sada poznan čovjek, radi scenarija, radio sam Miroslavom drugim ovim nešto. Da, sa Miroslavom, da pomenemo Miroslava Vesovića, nebitno što je tu, on nas je spojio sa vama i to je čovek koji je donekle oblikovao je negde naše karijere jer je se bavio novinarstvom negde kad sam ja gledao te lokalne televizije kad sam ja počinio i sada što radimo zajedno što mi je mnogo pomogao, ali dakle je pomogao i ljudima koji su sada veoma značajni. Kad meni priču, ti si pomogao sigurno, nisam zaista ništa od onih, on me ne da ništa, čak mi ne čita ni ta scenarija njegova, stvarno radio poznate serije od Besed, Košarkaša, evo sad će Pupina da rade. I televizijske formate. A ja govorim da, a ja uvek kažem, setim se Miroslav, to su prvi njegovi radi. Nego oni prve tekstove za Dugu koje pisao, ja bio urednik, da mi je malo bilo nezgodno. Zvali su ga pošto on radio za Teen magazin na muziku. I oni, eto, Marko Vidojković je počeo Dugi, tako njih 220 znaju od rođenja. I radili su zajedno jednu reportažu
o tome, o vampirima, se priča kako, zna da je naslov bio, neki su ih čuli, a neki su ih i videli, znaš što, pričali ima seljaci po selima o vampirima, kako se oglašavaju, što se sjećam, to je bila reportaža, a jedno su pravili jednu video reportažu, tamo iz Semegnjeva, iz sela Semegnjevo, kao idu, čuli su da ima vampira tamo. Pa ja sam umiro smeha, oni Marko Vidojković, iz mene je žao što ne postoji taj video zapis. Povrst jednog klinca naše komšije u kojoj će kao da nameste da je ovaj mama za vampira. Pa pazi, to je umiranje od smeha. Žao mi je što nemam to i što nisu na taj način recimo nastavljeni. Dobro, ovo je otišao posle u književnost, tamo i jedno i drugo literatura, ali se razlikuje strašno. Koliko dobili smo prethodni naš gost Predrag Kaljević Lingać nam je rekao da je jedan od vaših prvih gosti u emisiji Biseri bio upravo sa Zlatibora Petar Grbić, je li tako? Yes. Grbović, da. Ne, on nije bio kod mene u Biserima. Ja ne znam da li znate što... Zato što ja se ne sjećam baš konkretno njegovog gostovanja, pa zato... Ne, ja sam pisao, on je tada pio prvo dečak u to vreme. Ja ne znam da znate šta je s Perom danas. Poznamo, to je jedan od vodećih naučnika svetskih. Tako je, da. A živa mlad, sam sa majkom. Sa Milojkom. Da, u Očkoj Gori, da. Da. I ja sam napisao jedan tekst o njemu, pošto ja sećam, on je čuvao ovce tamo oko naše kuće, a moj Dule koji imao 3 godine, ovaj je bio stariji od njega jedno 3-4 godine. A Dule, beogradsko dediče, mac opce, znaš, jasno, vabi, da. Vabi opce, što kako je izdao. I onda sam ja napravio jedan tekst za List dvoje, u kome sam napravio slike gde on i majka njegova, grade kuću, dograđuju deo kuće. I posle toga su došli, frižider, radio, poslali su ljudi, baš ih je reportaža dinula, imam te slike kući negde, sniman oko njega. I javio mi se nedavno, sad je negdje u predgrađu Pariza, bio je tamo do Australije. Bio na Novom Zelandu. Na Novom Zelandu, da, bio u Nemačkoj. Bio sam mu na svadbi, bila je prelepa svadba, znam mu suprugu, oftalmolog je. Tako da mi je, meni je žao što ja njega tada, ono vrlo brzo počeo nešto, krenuo sa fakultetima i otišao odavde. Žao mi što nije bio, jer bi mnogima održao pravo predavanje, bez namere da drži predavanje, samo da ispriča svoj život. Bio je mnogo sladak, ja sećam kako se ispričam, ono dođe pričam ko sa odrastnim čovekom, ali nisam uopšte mogao da shvatim da će ga to... Sećam da je bio jedno vreme zaveden SPO-om i Vukom, pa smo se svađali oko toga, da mu objasnim da ne treba bude zaveden ni sa kim, kao što ja nisam sa Slobom, ni sa Vukom, ni sa ostalim, da ne bi trebao ni on. Ali dobro, on je pametan dečko, pa se opametio. Nadamo se da, to je svakako jedan od ljudi koje planiramo da ugostimo kada se bude ukazala prilika. Koga, Vuka ili Pera? Pera. Dio bi Vuka. Pa bio bi, ne znamo, da li ima poveznica sa Zlatiborom? Evo sam jednu konstataciju. Baš je to naš cilj, da ljudi ovde sa Zlatibora saznaju koga imaju pored sebe, koga imaju za sugrađe. Prava šteta, ne znati za takve. Tako je, i on je čovek van serijski. Ja volim da kažem Nikola Tesla, ovo vremenski Nikola Tesla, ali nisu ljudi svesni da imaju takvog komšiju, da kažem, da ga sreću ovde. A znaš da, nisu svesni zato što nikad neće to pokazati u običnom razgovoru. I zato je veličina takvih ljudi. Evo, juče čitamo profesoru, sad mi stao mozak kako se prezva, nije Neić. Zahvaljujući njemu su fakulteti u Beogradu sad došli opet na listu ovu, kako se zove ta lista fakulteta, šangajska lista. Čovjek je od teku godinu dana sad na fonu, inače bavio se nekim drugim stvarima, matematičar, neverovatan čovjek. I kažu da ga smatraju nekih, pominje se u 10 najvećih ti ljudi pominjanih po naučnim radovima. O njemu ništa nisam znao do pre nekih dana. Verovatno s tim čovjekom kad sediš nikad nećeš čuti nešto o tome. Pa jedan moj od najboljih prijatelja je bio orguljaš u mom nekada svom sastavu. On je saradnik Srpske akademije nauka, ide na poziv američke vlade tamo, jedan od najboljih stručnjaka u svetu za hemijske izvore struje. Ovako da zgodaš, mislio bi, kad je na žurki kod nas, kad dođe nekoga ne poznajem, je pitao, čim se bavi, kaže, on je čovek u trenerci. Ja sećam kad je on doktorirao, pošto je igrao i fudbal, a eto i svirao, znači potpuno je čovek na tehnološkom fakultetu, a gospodin Despić, koji je bio tada predsednik Srpske akademije nauka, bio mu je mentor. E sad kažem kakav je čovjek moj drug. Prvo, obukao je neko braono delo i to ne zna, pozajmio ga od neko. Dole ima one somotke, kako se to u espadrile, a pošto ne nosi košulje, igra je fudbal, obrnuo je Adidasovu majicu naopako, nekako upario.
Ja sad se sećam, on odgovara i sad treba članovi komisije nešto ga pitaju. Sad, iskreno rečeno, svaki naučni rad ne znači da ga članovi komisije to znaju. To ne bi bio naučni rad i nešto novo, ja, nešto kad novo, bi ono to znali. A pošto je došao iz Smedereva, kod nas u Beograd, pita ga sad, znači, predsjednik Srpske akademije nauka, pita ga nešto, mu kaže, znate šta, ja bih mogao to vam kaže, vi to ne razumete. Kaže, i tako je to završilo, 5 minuta mu je trebalo. Hoću ti kažem, čovjek, takvi ljudi, on ima nagradu Eureka, ono, u Briselu, koji je dobio 94. godine za zaštitu, znači, brodova, dokova i ostalog od metala, za zaštitu od drđe i algi, a u jednom, s jednom stvari, neka se morao posebno zaštiti s jednim, zaštita s drugim. Znaš, koliko je to ušteda? Međutim, tada Juga nije imala para to da zaštiti, to mu je ukradeno, niti on to mogao i to sad koriste drugi, a on je dobio tu nagradu. Kao patron, hoću reći koliko ima tako ljudi o kojima se ne zna. I oni su jedan od tih na listi od 100 po naučnim radovima provjereno. Niko ne zna se zove Vladimir Jović. Doktor Vlada Jović je bio amaterski festivac u fudbalu i svirao u orgulje orkestru Sidre. Što se tiče Zlatibora još, ko su vam još neki možda upečatljivi likovi, ličnosti koje ste sretali, da nebitno da li ste ih možda sarađivali kroz neke vaše projekte ili da ste ih prosto poznavali? Pazi, ja sam gotovo sve te poznate koje dolaze iz Beograda, ja ih srećem, pričam s njima. Ali recimo, pa malo pre sam te posjetio, sam prvi intervju veliki sa Pixijem je napravljen na Zlatiboru, kad je došao tako u Zvezdu. Tamo sam pored neke, nam pisao, pazi opasnost i tu sam ga slikao, to je ono pored, i sad on mi kaže, to mu je jedna naražna slika. Nego, opoznati ljudi imaju odnos Zlatiboraca prema njima, dakle, kojima oni ne znači nešto mnogo, ne znači njih obični. Pa čak ovi vaši zajebanti zlatiborski, šta mogu da im urade? Aleksandar Bokočević ima ovde vilu, to je čuveni, znao, bio direktor politike, bio neka potpredsednik, jedan od najvećih funkcionera u našoj Jugoslaviji. I sad vaš rendžer Zova Mišo Bukvić. Da, što je malo vođo, Mišo Bukvić, malo voli da popije, znači, pazi. Ide, naravno, uoče onim njegovim, ide pored, ovo je bio živ, bio živ, ovo je Bakočević, ide, a Bakočević volio kreše ružan, ono, ogradu. A mislim, on zna ko je Bakočević, ali onako kao, je li koliko ti plaća ovaj magara zato što mu kaže krešeš? Možda misliš čovjeka koji mora da mu nešto, onda kao bi, ovo, izvini, nisi te poznao, znaš, eto to. Bio sam pre neki dan tamo, deca ga obožavaju, uči i Jašu Konje, napravio one neki, eto i to isto jedno od delova Zlatibora koje treba posjetiti. Ima mali zoološki vrt, vodio sam unuka tamo, on se izbezumio od sreće. Napravio sam neke grdne slike sa njim, sa Jarićima, sa oni tako. Da, Ranč Zova, svakako zanimljivo mjesto, ja sam iz naselja Zova, meni je kuća dole malo niže, tako da svakako za mog komšiju Miša. Pozdrav, i to je također jedan ljudi koje smo već, ne pominjamo ga prvi put u podcastu što se tiče gostiju, tako da nadamo se ćemo ga vidjeti također ovde. Što se tiče vaših negde novinarskih početaka, vi ste imali to detinjstvo koje je obeleženo činjenicom da vam je otac otišao na Goli otok. Nije otišao, nego odveden. Odveden zapravo, da, izvinjam se. Moj sin je otišao pre 10 godina da vidi Goli otok. Da vidi gde mu je deda bio. On nosi ime po njemu, ali tako? Da, Dušan, da. I on je donao sa Golog otoka, otišao zajedno sa Markom Vidovikovićem, donao je kamen sa Golog otoka, kamen iz one jedne od onih baraka, izvaljeno već to tamo. Oni su na Petrovu rupu, koja je najveći dokaz u najvećim zločinima, minirali i poravnali. A tu inače je bila jedno, ja mislim da je 17 sa 24, bila tu i bila kolibe neke unutra, tu su mučeni ljudi najviše. I donao je, dakle, kamen sa Golog otoka. A pošto dedu nikad, kad je tata moj umro, on ga nikad nije sanjao. To je čovjek odbija da prizna da čak i iz podsvesti odbija. A stalno je nosio taj kamen jedan sa sobom u torbici. I bio na Zlatiboru ovde i ja zovem jedan dan snajku, pitan, gde je Dule? Kaže, sanjao je sinoć dedu, otišao na dormitor, otišao je tamo i na grob mu je malterom zakačio kamen. Sad sam se ja vraćao iz Risna i taj kamen i dalje stoji tamo. Hoću ti kažem koliko to prati sve ljude. Verovatno to i iz drugih, tako i u četničkim porodicama, i partizanskim, i sud. Sve što je ko doživljavao, to prati za ceo život. I mislim, kad ćemo se jednog dana izmiriti, počnemo pričati o tome normalno, ko je kome, da zaboravimo ko je kome šta uradio.
da vidimo da mi sad sadašnje ne uradimo nešto jednim drugima. Tako da je, a on je odveden je sa potukovničkog mesta kao major, predatni apsolvent prava, ratnik od bitke na Pljevima 1941. godine, odveden je kasno, 1953. godine, znači da nije bilo rusofilstvo, pošto imam taj roman Oko otoka, pa sam i taj deo malo ovaj objasnio zašto su tada ovaj visoki ovaj, sa visokim činovima odvođeni na Goli otok ili negde drugo. Jednostavno tada je krenulo negde otprilike da sve bude po ključu u onoj zemlji. Pa i da broj recimo majora prema odnosu stanovnika bude isti u Hrvatskoj, Srbiji i Crnoj Gori. Ja, prosto su ih imali jasno. A koliko ih je bilo ovamo, koliko ih je odande izašlo. I to je ono najgrublje nešto, ti si najbolje ljude, prvo im nisu dozvolili da završe fakultete, ko je teo da završe fakultet mora da se, da izađe iz vojske, od čega da žive. I onda si tako poslali tamo, on je, ja sam njega rehabilitovao, ovaj, to kad se čita taj papir, ja sam objavio u 6. izdanju Oko otoka, ovaj, to da se to, posle svega piše, to u stvari pravi kraj knjige. Kad sam to dobio. To kad čovjek čita, ne može da veruje. Između ostalog, kaže ovako, neidentifikovanog dana na neidentifikovanog mestu izjavio da pošten čovjek ne može kupiti duvanave, samo kulaci i zelenaše. Danas bi dobio nagradu ovih zelenih. Mislim, prvo sigurno nije to izjavio i uvalili su mu kao neki vic koji su, mislim, u 3/4% slučajeva da su ovi bili kao isto neidentifikovanog dana, znači nema svedoka, ali to je on rekao. Kaže, kako se menja glagol, on ovako kaže, ja idem, ti ideš, on ide, oni se voze. Oni se, zamisli, molim. Mnogo, kao sad je to ove, i 4,5 godine. Eto, to ti je to. Ja sam 56. bio u poseti na Golom, imao sam 9 godina. Osjećao mi je ostao mršav otac, ovaj, tamo, odnosu u neku baraku, tu čovjek stoji pored tebe, pored vrata, kao... Sestra odmah počela da plače i pita, ovaj, i govori, to nije moj tata, znaš, koliko je bio ovaj, mršav, on sve vreme govori, pa lepo je ovde, eto, to, hrana je dobra, samo što nije rekao, idemo svaki dan u bioskop, znaš, i ono, i ono, nisam bio juče dobar, pa su nas zabranili kolače, eto, to bi mogli. To je ja strašno. Samo nadovezao. Samo Davide, samo da vi ste pomenuli se dakle taj roman Oko otoka, s obzirom da vi imali ste velika istraživanja za sve vaše knjige. Da. Da li ste možda imali i u emisijama su vam bili ljudi koji su bili na zatvorenom Golom otoku, da li ste možda sretali neke ljude sa Zlatibora s obzirom da je bilo slučajeva ljudi koji su i odavde ne sećam se tačno da li je bio sa Zlatibora, ali imao sam 14-oricu ovaj. Meni je manje bilo važno dakle ko, bilo mi je važna priča ovaj. Ali tu je nešto interesantno ovaj, pošto svi, mnogi koji nas sad gledaju ili slušaju, sve jedno ovaj, imali su neko iskustvo možda golootočko nekome u porodici i svi se pitaju zašto oni ćute, neće pričati o tom. Jedan od glavnih razloga je što ih je sramota od sebe samih, njih je sramota od drugova, prvo, šta su doživjeli, a o sebe samih, jedan mi je to rekao, pa sam ja posle ponavljao stalno to pitanje i dobio sam uvijek isti odgovor. Pazi, odgovor je strašan. Kaže, ja sam po jačini udarca znao kom je prijatelj. Znači, nema niko ko, da se nije ogrešio da bar spustio ruku. Jer ako ne spustiš ruku, ti ideš u krug. Ovaj. A svakodnevno u onoj sobi neko prolazi zbog nečega, znaš. E sad pazi da ti živiš sa tim, srećeš sa čovekom na koga znaš da si spustio ruku. Bez obzira da si fingirao ili nisi. Evo, jednom se vraćali tata s groblja, to je bilo negde početku 90-ih. Ide jedan čovek prema nama, on ide sa momkom koji je moj uzrast i ja i tata. I on priđe i kaže, Dušan, je li to Vanja? A moj tata kaže, je li to njegovo ime, ne sećam, je li to recimo Ivan? I tu se pozdrave i rastavimo se. Ja ga pitam, tata, ko je ovaj čovjek? Pa on je bio neki zamjenik nekog u jednoj od proletarskih brigada i zajedno su izašli 56. kada je ono po Rankovićevom bilo, kada je bio zajednički, to kao se to zove već. I kaže, pa kako otkud znaš ime, nikad, pa ga nisam isto, kaže, nismo vidjeli od onog dana od kada smo izašli s Golog otoka. Znači, 25 godina od tada prošlo. Pa ja kažem, a gde će ali on živi? Paviljon 14, a mi živimo u paviljonu 7. Znači, to je 200 metara jedno drugih. Oni se nisu vidjeli. Prvo što su im ovaj, tamo u turlju glavu što su im pričali, drugo je zbog ovog, verovatno, iskustva koja se nema, da su oni svesni ovaj.
A najgora priča o svemu tome, to koja je objašnjena sve odnos ovog društva. Recimo, Titograd ima neki mali trg golotoških žrtva, Beograd nema ni jedan. Ima jedan sramni spomenik koji se zove Aleja Velikana. Evo zašto je sramni. Sad kad je Dragoslav Mihajlović sahranjen, ja sam isto bio sa grupom ovih iz udruženja golotočana, pošto sad i deca, sad i nastavljamo, pošto ovi. I pazi, nekoliko grobnica od njegove se nalazi Antara Štegovarac i još neki drugi, dakle upravnici, ti najveći dželati sa Golog otoka. Znači, oni su izjednačili u Aleji Velikana dželate i žrtve. Znači, oni su aminovali praktično ono što su radili. I onda čudno je da priznaju rehabilitaciju, znači priznaju ti nekome da si otišao, pritom neće ništa reći ko su bili dželati. Naravno, ne treba indirati familije. Nisu kriva deca, nisu krivi, ali neka se zna ko je šta uradio kome. Ako su ovi bili i to su preživjeli, šta su preživjeli, onda se zna ko im je to i uradio. Mislim, meni je to mučna tema, mučna mi je tema, ja znam da to zadire verovatno u intimu mnogih ljudi danas koji ne bi želeli da čuju nešto o svojima, ali... Ja bih samo se nadovezao, pošto imamo ovdje jednog u Čajetini, nadam se da ćemo njega intervjuisati, on je bio 17 godina na Golom otoku i jedini živi član od te nekadašnje najveće pljačke u Zagrebu, što je bila, pa je proveo vrijeme na Golom otoku, čak je i uspio da pobegne, pa su ga... A čekaj, on politički zatvorenik ili... Koliko smo shvatili, izgleda nije politički, nego zbog tog što je uradio. Da, njega su kasnije uhvatili po toj priči, mislim... A izvinjam se, koliko godina ima? Sad 70. Pa nema, on nema veze sa ovom pričom, golotočkom. On je bio tamo, on je mislim uspio da pobegne pa su ga vratili, nego ja sam htio da pitam, opet znate više, čujem i slažem se da treba da se zna... Da se znaju neke stvari, ne sad iz razloga neke vraćanja, neke mrže, nego naravno, čisto naravno. Da se zna šta je se tamo događalo, kao što ona neka Nevenka pričala, jer bila dete logoraš, pa sam htio da pitam kako je, mislim, verovatno znate te priče, kako su to ljudi preživljavali, koje su to bile neke stvari, nije samo fizički bol koji se nosi, nego psihički, da izdržeš, da ne kloneš duhom, što bi se reklo, da izdržiš svu tu muku, jer mislim da je psihički isto bilo i podjednako teško kad se ljudi predaju, kad misle da odatle nema izlaza. Šta je to, kako su ošte ljudi uspjeli da... Ja ne znam, meni se čini da bi skočio negdje udario glavom u neki kamen da me nema. Kad sam slušao te, šta se čovjek može da izdrži? Ali to ti isto u Dachau, gde si svaki dan gledao ubistvo ovdje, oni nisu imali pravo da ih ubiju. Oni su maltene imali, mogli su da rade šta hoće, a maltene su ih imali, prišao me tata jedan događaj, nedaleko njih je bilo ostrvo Sveti Grgur, gde su bile žene i bilo je naravno stražara. I jednom su otišli, brodica mala, to ima nekog kilometra, to se vidi. Brodica je otišla sa ovim zatvorenicima da im pomognu u radu tamo. Pa to tamo Senjski kanal, je tu duva, 24 sata nije mogla brodica, mogla se vratiti, su već mislili da su ovi izginuli. I pazi, kad je prišao brodić, kaže, čuvari trče i ljube se s ovima, jedni drugi, kao da su simbioza jedna čudna, znači, vratili ste se živi. A pritom od sutradan će da ga bije i da mu... Pa to je kao stokholmski sindrom. Ta ideologija, to je ta pogubna ideologija, ja sam to u romanu najviše na tome jahao, što bi se reklo. Jer, recimo, moja porodica s nama, ja sam živio na Novom Beogradu gde su, to je vojno naselje. Znači, sve su vojne porodice tada napravljene. I sad kad ti, a to je bilo kao neko ostrvo na pesku na Novom Beogradu koje je raslo, znači. A kad ti zvuku nekoga iz porodice od na Goli otok, onda ti je ta porodica ostrvo na ostrvu. Jer se niko ne druži s vama. Zato što su ljudi u strahu da ne bude tamo, druže se sa izdajnicima, tako, moje majci stalno sastanci partijski da se odrekne ovoga svog muža izdajnika, tako su žene koje su održali porodice najveći heroji tog vremena. To što su oni preživljavali, moja majka bila u 6. mjesecu trudnoće, morali da neku divlju keretažu da bi od ujutro sljedeći jutro počela da radi. Da bi nas izdržavala. Jel tako? I onda, sad imaš, neki se druže i iskreni su ti prijatelji. I ti mnogo godina kasnije kad poznaš malo zreliji i saznaš mehanizme kontraobavešteni i ostalo, shvatiš da je taj čovjek iskreno poštovao nas, mi je odavno prvi trening partizana, futbola i ostalo, a pritom je tamo javljao što se događa u toj porodici.
E to je dakle, dakle bio iskren je prijatelj ovdje bio i da je primijenio nešto godno, sigurno bi polomio i učinio sve da polomi tu porodicu jer je ideološki tako ovaj paždaran, što bi rekli ovaj, na selu. Dakle, to je ta najpogubniji deo koji je bio, koji je napravljen i on je, on je ovaj, u glavama i danas. Ja utječujem na mnoge porodice i ko zna kakve posljedice pa ne, ali, nosio kasnije. Ali to ti je isto danas, pogledaj ove podele po strankama, odnos unutar i kad dođeš i izađeš iz jednih u druge, mrziš najviše one druge ili si vezan sam. To ti je, to ti je taj način, zato što kaže, mi teško izlazimo iz, iz tog komunističkog šinjela, ali dao Bog, evo malo su provirili nosevi, bar ako ništa drugo. E, koliko vam tada u detinjstvu, da li vam se ja, tada javlja neka ljubav prema nekim medijima, e, kako se u stvari to razvilo da, da se zainteresujete za, za, za neke za pisanu reč, za neke oblike, zato što ja znam onako ko po sebi, jer sam ja ko klinac dosta sam gledao televizor i tu mi se negde javila ljubav da se ovaj, zainteresujem za novinarstvo. Pa ja sam pre televizije počeo, u stvari ne, dakle, možda s početcima, pisao sam dnevnik ovaj, svoj, gde sam ono intimu neku svoju skrivio. Danas kad to čitam, ja vidim recimo sebe iz drugog i trećeg gimnazije, apsolutno stilski ovo što sam danas. A tada sam ovaj, prvo što sam uradio su pesme su bile, obično svi počinju ovaj, koje je prošlo novinarstvo, završilo literaturu i videći da mu je početak u poeziji. To je neverovatno. I ovaj, ali sam krenuo za ono, ono najgluplji akrostih, znaš, Vera, da, četiri slova, Vera, ova je bila Vera, četiri, to je fantazija, sljedeća je bila ova Ilinka, sedam slova, treba sedam strofa napisati, i onda sam se upražio da je neka Anastasija, Ana Marija Anastasija, to bi trebalo jedno 26, tako da sam brzo prestao s poezijom, ali sam počeo u listu 4. jul da pišem ovaj, za mlade, stranica je bila za mlade, 4. jul bila, to je list Saveza boraca. I u Studentu je bila strana, se zvala Mladi, Mladi bez indeksa. Tako sam tu počeo pisati. I na sreću imao sam nešto što, što danas ne postoji, ovaj, a to su lokalne novine. Ili su retke ako postoje neki. Postoje list Novi Beograd koji je zaista bio lepo prihvaćen tamo jer imao odličnu, ovaj, odličnu redakciju novina koji su i posle bili poznati. Ovaj, ja kad bi ti rekao koja se prošla kroz tu redakciju, ovaj, tu smo naučili se. Ja sam 10 godina prvi bio u to, ali nisam mogao da se zaposlim. A svi su me tapšali, pošto sam već da pišem i za Dugu, i za Zoom reporter i ostale. Zaposlim se tek u 32. godini zahvaljujući tome što me na ulici sreo čovjek za koga sam pisao iz vojske, ovaj, slao tekstove iz Omladinskih novina i pitao da li bi da napišem neki taj, ja napišem sutra dan zovu čoveče, mi raspisujem konkurs, hoćeš ti da radiš za nas. Zašto je sad ovo govorim s 32. godine? Za mene su tri puta raspisivani konkursi u borbi, da ti ne kažem, jedna od tih najvažnijih borba. Nacrtali su me. Za rubriku naše oružane snage trebaju mi razredni starešinice. Nacrtali me. Da, ko što sad crtaju tendere, da ne kažem. Bukvalno me nacrtali. Samo ali, da vi odgovarate. Ali su primili ženu sa poljoprivrednim fakultetom. I rekao mi posle urednik, nisi javio da ti je tata bio na Golom otoku. Tako da meni postalo jasno, prosto ja bavio političkim novinarstvom, da mene pratilo stalno ta priča, da ćeš ti u političkom novinarstvu. Tako da sam ja uvek, pazi, tamo su, znači su meni dali šansu da pišem za 100 novina, ali ne možeš da budeš neko baš tako. Ali u Mladinskim novinama niko nije vodio računa o tome. Onda sam ja, posle 4 meseca pripravničkog odmah bio pomoćnik glavnog urednika i tada već umro Tito i već to počelo ovaj, da se menja. A ja sam, i već 85. sam bio glavni urednik ITD-a, to je bio mali ovaj, list toga, koga se seća, ovaj, 600.000 imao tiraž. To je nezapamćen tiraž, u Ježove kuće, u Zoom reporteri i ostali. Bio sam poslednji urednik, list se ugasio tako što su iz politike tužili, jer smo slikali neku devojčicu za srednje strane, nismo dozvolu, roditelji imali, bile maloletne. A i bila je tu i aforizam Milenka, pa ovaj, stao mi je mozak, Pajović, Milenko Pajović, a to sad ništa ne znači, ali pustili su tada neku sutjesku, su pustili sliku sutjeske i preko je bio aforizam, mi stojimo postojano kao klisurine i tako stojimo, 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 tri tačke, znači to je bilo to vreme, a danas ovaj, gledam i ljudi, danas možeš da objaviš aforizme, vi imate fantastično, ovaj, imali smo pre neko večer kod vas ovde. Da, Evski kabare. Da, Evski kabare, u okviru njega nagrada za aforističare godine. Da. A trebalo čuti te aforizme koji se čitaju tamo. I koji se kažu. Recimo, recimo jedan kaže, ovaj, država nije jedan čovek, kako to objasniti jednom čoveku?
Svi ljudi se smeju tamo. Onda, to je Saša Ščotrić. Onda ima... Ne, Bojan Ljubenović. Bojan Ljubenović, koji ja sam čuo pre nekog godina, pa pošto imam tri komedije mi stigle u Beogradu sad, po mojim tekstovima. Jedno je iskoristio iz aforizme njegovog koji sam čuo ovde, kada je dom bio nagradu. A on glasi ovako. Imali smo, kaže, 25 godina mature. Jedini zaposlen je naš razredni. pa to mu je bio aforizam. Inače, Radivoje Bojičić ima jedan sjajan aforizam. Ja kako god, koji kaže, kad uđemo u NATO, moći ćemo da učestvamo u sopstvenom bombardovanju. To su toliko umni tekstovi. Jer, pazi, pisati aforizam, to ljudi misli sve da sastavi rečanicu. A Petar Pajić, jedan od najboljih naših satiričara, jednom rekao, pitao ga, gde ćeš Petre, kad idem, kaže, na Divčivare jedno 3 meseca, što toliko? Kaže, pa radim na jednom aforizmu. Pazi, to je stvarno treba ozbiljno shvatiti, preozbiljan posao. I ono večer što se čuo, pazi, ja znam, kad čitam, ja sam dobio nagradu Radoja Domanović za knjigu satiričnih priča, i kad priča čitam na književnim večerima, u unutrašnjosti. Pola njih gleda u zemlju kod ovo prisustuju u nekom antidržavnom aktu, znaš. Da, da. I onda ja čitam... Ne znam kako se ponašaju. Pa onda ja čitam, ja sećam ranije, odnesem jež u Sokobanju kod prijatelja i oni svi čitaju za stolom i smeju se, ona posle gurnja kaže, nemoj mi više ovo donositi u kuću. Ja Ješko je također bio satirični časopis. Da, ne, izlazi sada na 3 meseca. Ja pišem i dalje za Jež i cela ta ekipa koja dolazi ovde kod vas. Pa vi imate jednog od najboljeg, njega morate da zovete ovde. Slobodan Simić, možda jedan od 3 najveći satiričara naša, ima kuću ovde. Kad se krene prema zove, ona je 200 metara od moje. Pa on je urednik bio ove godine, ovoga kabela. On je čovjek, ali inače, imate tu drugu priču za vas, koja je interesantnija od ovoga. On je načelnik ovoj psihijatrijskoj bolnici u Palmotićevoj ulici. Ima kod nas izdao jednu knjigu o drogi, o narkomaniji, i sad priprema je knjigu o depresijama i tako. Pa piše fantastično, pošto ima taj ugao i duhoviti, a je najbitnije u takvim knjigama pisati kratko i jasno. Tako da vam je gost koji ponekod mene bio u onim posle ručka ne znam koliko puta. Pomenuli ste malo pre vaš bend koji ste imali tokom 60. godina, s obzirom da ovde imamo muzičara, kako je to izgledalo, koliko vam je to negde bio u tim tinejdžerskim danima, koliko vam je to neki bio način da se možda i socijalizujete i da se nekako uključite u društvo, a i generalno rock'n'roll kao bunt izraz svega toga. Ne, prvo ljudi, to malo ljudi, to treba stalno ponavljati, rock'n'roll najveći kulturološki pokret 20. veka. On nije vezan samo za muziku, vezan za literaturu. Pa dovoljno reći da je Bob Dylan na tekstove pesama koje peva... Da, dobio Nobelovu nagradu. Dobio Nobelovu nagradu, pa da znaš šta je veličina tog pokreta. Meni je smešno kad danas kažu, mi smo se bavili rock'n'rollom. To je, znači, zove sa početka 60-ih. To je obrnuto, rock'n'roll se bavio nama. Mi smo mislili, ako smo pustili malo kose preko uha, rock'n'roll je ušao kod nas kad su počeli autorske pesme. Te onda pravi izraz. Znamo što ti budeš roker, pevaš, učiš u školi francuski i ruski, kao što je bio moje delenje, pevam na engleskom, pojma nema šta pevam. Pevali smo recimo Kalifornija spava kao najveć, kao to je sad kao, to je fantazija, mi igramo, to je stiskavaca. To je jedno od najvećih antiratnih pesama. Govori dakle dok Kalifornija spava, avioni prenose topskom na decu koje idu da ratuju u Vijetnamu. To znači, ja dugo nisam zvatao satisfaction, što znači. Mi smo svi mislili, to je neka vrsta, možda čak samo zadovoljstvo, ona nisam je, znači. On protestuje protiv svega, ne pristajem, neću, mislim, to je taj, Painted Black, ovaj pesma. To je tako strašna protestna pesma, u meni je sve crno, on govori o crnom, o crnilu koje je u tom svetu. I tako da ljudi ne shvataju taj period. Ja sam... I to je bilo vreme kada je bilo važnije da mi je član grupe iz mog razreda, iz moje ulice, nego da li zna da svira. A to je bila srećna okolnost, to je rock'n'roll tada imao 3 hvata, znaš. Dok su krenule velike grupe sa Krimom, da ne pričam o Cepelinima i ostalima. Jasno, tehnički, da. A da ne kažem Prokol Harum, koje su, obe su pese, Painted Black i Homburg napravljene na harmonijama Bachovim.
To su kako su roditelji vaši tada reagovali na taj pokret? To je jako interesantno, kako. Ja znam kad dođem kući, završim kosu iz uha, da će ali, naprimjer, ja sam mislio te tri dlake znače nešto mnogo u životu. Pa, znaš šta, prvo im je jako bitno, bile su znali da su im deca. Treba i to znati, i u jednom soliteru, koji ima 4 ulaza, u podrumskim prostorijama dole, dakle, da su u garaži ostalo, u isto vreme vežba moj orkestar Zlatna Sidra, pa Sidra smo se posle zvali, Tke Mladi, eto to. I Svici, to je grupa ova Srđana Marjanovića, koja se posle toga se zvala The Flot Same, ako ploveće olupine. A Srđana Marjanović, njega smo svi zvali Philo Wright, pošto je učio ruski, i kad ne znam, neki reči smo više Philo Wright, znaš, kroz pesmu. Ali to je bilo jako bitno, počeli smo nositi neke druge pantalone, posone pumparice. Inače, moj orkestar, nas je petorice bilo iz jednog odelenja, a šesti, od kome se pričao malo pre, Saradnik Srpske akademije nauka, bio u odelenju do našeg. Dakle, od nas šestorice, dvoje su doktora nauka, dvoje magistri, ja sam ovo što sam, a jedan je završio građevinu, imao veliku firmu. Hoću reći da smo sa 22 godine videli da li ćemo tamo ili ovamo. Jer smo pre toga 2 godine bili predstavnici Beograda, postoje tada Gong klub jedan, to sećam u knjizi Fus Nota, u kome knjiga Kornelija Kovač, u kojoj kaže kad je došla Korni grupa u Beograd, te godine smo 69. kaže, postali, što im je čast, postali smo orkestar Gong kluba. A pre toga su 2 godine moja sidra su bila. Bili smo predstavnici mladih Beograda u Daruvaru i u Prištini. I tada je veliki broj mladih pevača, mi smo ih pratili tamo i nisu imali svoje pesme, naravno. I to je jako interesantno da objasnim kroz to. 68. smo bili u Prištini posle onih demonstracija u studentskom domu i to smo spavali u studentskom domu. Kako smo došli do Kosova polja, odmah su nas prihvatili neki ljudi koji su nas shvatio kasnije Kosovo, kao što su nama dali rezervnog basistu, nismo razmišljali šta će na rezervni basista, naravno čovek iz službe, pa naravno to smo shvatili mnogo godina kasnije. Pravo su nas odatle odveli na probu orkestra Bodeksi, koji su sve Albanci, Šiptari. A grupu Crveni Božuri smo tek upoznali na koncertu. Oni su pevali prepeve kosovske pesme u pop obradama. A mi smo se vratili u Beograd sa jednom pesmom albanskom, na albanskom pevali, sećam se, a njenu si ja i on mali, neka pesma naša snajka kao limon žuta. Eto, to ću ti kažem, o tom ludom vremenu, a taj pesma stano fenomenal njihova, mi smo odlično preradili, pa smo je pevali u 9:05 kod onoga Karaklajića, on nas čuo doma omladine, kad smo bili predgrupa Crnim biserima. Ali hoću ti kažem, koliko su nas usmeravali da to nije naše. Ja na književnim večerima, da Kosovo nije naše. Na književnim večerima, to je da je nečije drugo, a ne naše, srpsko. Na književnim večerima, kad se pomene, pošto ljudi znaju, čitaju, putuju mi često na Kosovo, u dvema knjigama su mi inače teme Kosova, Dušanova kletva, Teodorin prsten, pa Bogom i u poslednjoj Milutinov greh. Ja pitam, ajde nek digne ruke ovde ko je bio nek suzi na Kosovo, znači moji vršnjaci nešto mlađe. Od 100 ljudi, ako je jedan ili dvoje, dignu ruke. Znači, tada smo išli u Zagrebu, u Ljubljanu, slikali se po svakog groba, kao da su pravili od nas, ne znam šta, po svakog groba poginulog i treba, naravno, zabeležiti. A nismo otišli tamo, a sad govorimo da je to srce Srbije, da je to kolevka Srbije. Pa znaš šta, lako ratovati za Kosovo iz kafića. I ne treba ratovati za Kosovo. Postoje mudrije stvari, možda će jednog dana naše biti za 50 ili 100 godina. Ratovati naravno ne treba, zato me strašno boli ova velika, ovo što je stavljeno ovde kada vojska na Kosovo, može se videti kod vas iznad autoputa. Ovo vidite koji su bili, da li su bili na Kosovo ikad? Da, i oni su na neki način se sada i doktriniraju, kao što ste pomenuli malo. Ne, da ti kažem, prvo, nije Kosovo otići u Kosovsku Mitrovicu. Ja sam pred ovaj poslednji put bio pred ovu koronu, zvao sam Štrpce gore, pitao, imate književne večeri, koji mu kažu ovi naši lokalni pesnici, pa kad ja ću da dođem, i stvarno otišao sam, kako autoputem se ide, pazi, ceo taj deo gde su enklave i ostalo, kao što idem sa modnom kućom, ona išla je 6-7 puta, to je tamo iznad, znači u enklavama, i tužno je kad vidiš da su Srbi proterani, svi su gore u selima, ovi žive uz, oni su u gradovima Albanci, ne daju da se spuste dole. Kao što u Prizrenu u kome sam bio u vojsci živi 25 Srba danas sam. Hoću ti kažem, došao sam tamo i kažem, nemoj da se, Bezin ti je odličan kod nas, kaže, što se nemoj da svraćaš, kaže Uroševac. Ja naravno, ono me interesuje zašto ne bi svratio Uroševac i svratim na pumpu koja je uz autoput.
I dajem čoveku, kažem, uspite me za 10 eura ovaj. A on je vrlo kulturan, ali šta vam se, jeste se umorili ili ovo? Jednostavna priča, mislim da njih sad turisti, kome treba uzeti pare. Njima je problem kad sa kosovskom registracijom neko dođe. Znamo da u taj deo gde su enklave, zna da taj Srbi nešto traži za sebe. To je strašno saznanje, ali je tako. I ja njemu kažem za 10 eura i napunim benzin i ja mu dajem mu 20-icu i kažem ti dođeš meni 10, on kaže neće biti. Ja mislim, lepo su ti rekli, ne. Pa kažem šta je problem, pa ti mi daješ kažem 20 dinara, ne 20, ona zelena jedna i druga. Kao su bile u džepu, tako mislim, zamisli da je bio neki ovaj ludak da, ne mislim, da ga provociram našli nešto. Ne kažem, može da se ide i treba da se ide, ovaj, treba ići ti ići u Prizren, tamo i ti neki kulturni događaj, ja sam sad ovaj dogovorio, bilo je pre tamo ovde u Bogosloviju, u Prizrenu imamo knjiženo veče, jer tamo se ne računaju kao građani Prizrena, momci koji su na školovanju, samo mogu da budu tamo i teško izlaze, jer, ovaj, mada se srpski čuje, tamo je kosovska televizija, srpska redakcija, radi su sa mnom intervju, šetali smo po Prizrenu i čuje se srpski, jer su to muslimani koji su tamo ostali žive, ovaj, to je bilo tačno pred ovaj pred koronu, sećam, kažu mi, ovaj, sad idemo svi, pošto imao Goran Bregović koncert ovaj u Tirani, pa idu odatle, peše se autobusa, idu oni svi na koncert ovaj Gorana Bregovića, tako da ta kultura će nekako valjda da nas poveže. Ovaj. Da će, evo sad vidim da su zabranili su neka dva filma dokumentarna jednom albanskom ovaj, režiseru iz Preševa. U Vranju su mu zabranili. Aha. Pa to znaš, je nažalost veoma loš put. Imamo sad ovu situaciju. Put, znaš, da... on može da ima neke ideje koje nisu, treba ih napasti kritički. Da. A ne zabraniti. Objasniti. Ne, pazi, ima negde da vi ti vidiš da je zla namera, znaš. A onda kritički ubij ga, brate, kritikom. A svađa i to ostalo, to, a zabrane su najgore nešto što postoji. Ovaj. Dosad je samo jedan film zabranjen u Donjoj Jugoslavije, pa nekad po nešto bunkerisano, to je film Grad, tu su Kokan Rakonjac, Živojin Pavlović, ne znam ko beše treći, ovaj. Kokan Rakonjac je bio prvi suprug Milene Dravić. Taj film pa je posle iz bunkera izvađen. Ovaj. Ali, tada u kom? U to on je rađen negde 60. godina. I tek je nedavno izvađen iz bunkera, ne znam, žao mi što nisam gledao taj ovaj. A plastični Isus je da, on je, to je bio diplomski rad. Diplomski rad ovaj. Je li on prošao kroz neku zabranu? Ili... Jeste, zabranjen je ovaj. Ali je prikazan posle televizije, tu ne vidiš ništa ti mnogo, ali su oni su videli to ovaj, kao neka metafora za Tita i tako. Ovaj. Jeste. To vreme je, s obzirom da smo se dotekli, da se vratimo na temu rock'n'rolla, David često to pominje, taj hippie pokret. S obzirom ste bili svedoci u tom vremenu, kako je to izgledalo dolazak tog pokreta ovde u Jugoslaviju, u Srbiju, u Beograd, i da li se možda kroz vaš rad, kroz neka pisanja, reportaže, imali kontakta sa ljudima koji su imali, da kažemo, takav način života i nekako šta se desilo sa hippie pokretom tada kod nas? Ja mislim da je to prenaduvano malo. To je, meni je iskreno čeno u okviru rock'n'rolla, to je malo sramota za rock'n'roll. Velika je stvar što su najveći muzičari mogli da sviraju pre toliko ljudi. Rock'n'roll nije ono što je hippie pokret ovaj, propagirao. Pa, jer pazi, ti kad gledaš danas slike ovaj, iz Woodstocka i ono sa ostrova ili ono tamo sa živo, ti vidiš jednu masu koja se valja u nekom opčinjeni seksom, a to nije rock'n'roll. Rock'n'roll je, ja znam da su ovaj, i gledam te sa filma, vidim sva ova tri filma, postidao bi se sve trojice u životu tih najvećih ovaj, da i ne navadim imena, a najviše mi iznenadio ovaj, o Jim Morrisonu film, nisam znao da takav ludak bio na sceni, da je vadio, da se vadio polni organ na sceni, tako, a mi ga pamtimo ga kao velikog pesnika. To nije rock, nije to bunt, nije to rock'n'roll, je nešto sasvim drugo. Pravi rockeri, tačno Bob Dylan koga sam pomenuo, pravi rockeri su gospoda u tom rock'n'rollu. Pa evo svi koji su, pogledaj grupu Queen, pogledaj koji su, čovek je dvostruki doktor nauka, Brian May, pa to je stvarno nešto, trebaš da kažeš svaka ti čast, majstor. Nije hippie pokret bio to. Ja znam da smo u to vreme bila velika ta Scott McKenzie ovaj, idem u San Francisco, da, to je bila himna njihova. Tako da, ja mislim da je to bio više ovaj šamar patrijarhalnoj Americi, ali nije to,
To je jedna struja unutar rock'n'rolla i zato se brzo i ugasila. Mislim. Ali postojala u Jugoslaviji, su bile neke... Pa nije, bilo je, igrali su po ulici ili tako, ne toliko, na igrankama. Pošto sam, mi smo imali te igranke tri put. Pazi, ja sam najviše zarađivao u životu tada. To izgleda smešno sad ljudima. Ti imaš 500 ljudi svaki put na igranci u školskom dvorištu. Neka to bude 200 dinara po dan, to je 100.000, bre čoveče, nas pet klinaca, po 20.000 za večer, a tri put nedeljno sviraš. Pa pazi, mene i otac i majka od 16. godine nisu dali dinar, nisu trebali, ja sam sam sebi šio 16. godine, sve od igranke. A putovao sam recimo s našim pevačima kao voditelj, ovi narodnjacima po Evropi, pa dođeš od 10 ljudi, a dobio neke basnoslovne honorare. Jer su velike su pare tamo, pa nađu oni nekog sponzora i tako. Ja ti kažem, to je nevjerovatno vreme. Pa ja ne znam kad je, da nemaju velike koncerte, kad će 500 ljudi ti dođu. I to dolaze ti uvijek isti ljudi iz razreda koji te poznaju. Ali to tako bilo neopčinjeni. Recimo, isto vreme, subotom sviraju na Novom Beru, na pet mesta imaš rock'n'roll igranke. I svuda puno. Sjećam jedne nove godine, to je jedna prostorija ko dve učionice, pa ujedno 34, prodato 495 karata, ko danas se sjećam. Pa ljudi stojimo ovako jedni uz druge, oni uz mene, mi sviramo. Ja kažem, a gde ja da stanem? Pazi, u jednom trenutku isvane tuča, niko ne izađe. Od jednom 10 kvadrata imaš na sredini. Ovoga kukavca iznesuše, Žorž je tada bio Stanko i stuku se s nekim novosađen, iznesuše ga, on beloj košulji, krvav, vraća se, pruža ovome ruku, kaže, vidimo se u subotu, dođeš kod mene u Novi Sad da mu pruži revanš. To je strašno vreme bio. Nama su najveći ti mangupi bili čuvari, bili ono obezbeđenje. Sveća se Žorž, uzme mikrofon, naša ulaze, momci puše, ovo je prostorija za jebanje na pušenje, to vam kaže Žorž. I samo svisti, baci od pikavce. Znači, Beograd imao tako neke kultne likove, kao što imamo mi u manje mjesto. Svuda, pa Beograd isto manje, to ti isto, isto uvek nukleus. Razlikuju se malo po jeziku, možda po imovnom stanju, ali ima to nešto, tada se manje razlikovalo. Najiskrenije rečeno. Mi danas kad pričamo da nam je bilo svima lepo, išli smo u inostranstvo, svi smo imali sve, pazi, samo reci šta smo išli u inostranstvo, u Trst. Zašto smo išli, ja sjećam petkom, ubacujemo ovako na političke nauke, tamo ubacujemo, restoran je bio odmah levo, tu je sad, mislim, sad biblioteka, što je, nevim pojma. Ubacujemo Šibicu, ajmo, kažu, u Trst, dođemo na ovo periju ponavljak. Fićom putuješ 20 sati do Trsta, vraćaš se, a tamo se sudaramo s onim drugima, nosimo kese, kupio jedan farm neke druge majice, to je sad naš kao, bili smo. To je utisak da smo živjeli bolje zato što smo svi bili isti. Ili bar 95% istih. Znaš, kad su svi u nečem srednjem, to je znači da je bilo taj postoja, nije bila građanska klasa, bilo to neka srednja klasa po bogatstvu. Čije počne ljudi da štrče, kao što je ovo danas, bogatstvo, neko od onako ništa nima juče, ili u saradnji sa nekim, sa policijom ili političarima, onda nam se događa što nam se sad događa. Zato nam se čini da ono je bilo srećnije vreme, da smo bili bogatiji. Istina da smo na kredit mogli da idemo na more, da moji su na kredit napravili ovde na Zlatiboru. Ja bih pitao samo mišljenje vezano za taj hippie pokret, pa ja mislim da je to samo i moglo da se dogodi da krene iz Amerike, pogotovo deci koja su rođena od roditelja koji su posle ratnih tih 50 godina nešto stekli i oni su mislili da će napraviti neku novu utopiju tako što će se nešto promijeniti. To jeste stvarno počelo slučajno, međutim se završilo sa nekom, pričam sad o Americi, završilo se sa nekom drogom i otimanjem kontrole, mislim, kad je što više ljudi tada dolazilo u taj San Francisco i očigledno da nije mogla da im uspe ta zamisao da se, ne znam, ne radi, da se živi od cveća i to, mislim, ajde što se tiče nekog mira i druženja, definitivno je bilo nešto jako čudno, ali mislim da je to i samo moglo da krene od njih. Oni su... Pa plus to su to reakcije na vjetnamski rat. Ne, a rekao si nešto vrlo bitno, dakle, otići od porodice. Kad danas sabereš sve ljudima šta se događa, sve vezano za porodicu. Ako si ti otrgnut od porodice, otrgnut si od onih na čijem primjeru živiš. Pa i danas se pogledaj, svakome, ne želim da me pogrešno ljudi shvate, narkomanu, pijancu ili ostalo, vidiš da je rupa negde u porodici bilo. Ali ovde kad si potpuno otrgnut i sve, praktično oni su živjeli tako da im je sve dozvoljeno. Ko bi od nas pristao, evo normalni smo ljudi, da se skinemo, nas petoro, šestoro i sad koga dovati? Mislim, a tako je bilo.
Bilo to i na žurkama nekim koje su počele na Dedenju i oficirskim kućama generalskim i drugim. Ali vrlo malo u Beogradu bilo. Pa prvu drogu su doneli deca ovih diplomata. Diplomate koji su živjeli sa roditeljima u Beogradu. Pa su to bile pogače koje su dolazile i iz Makedonije, maka. Ali to je bilo manje količine. Kažu da je to finale Lige šampiona 73. Ajax-Juventus, da su navijači Ajaxa također, što se tiče heroina, da je to isto bilo neki upliv u Beograd. Koliko je to bilo? Da, bio je upliv pre toga, bre, to su donosili. Koliko od njih došlo, došlo je 30.000 recimo na stadion. Ma kakvi predmete, pa ne možeš, pa znaš šta, ja, pošto sam razgovarao pre osim te emisije sa ljudima koji se razumeju to, kaže, može nas 10 da proba drogu, jedna će ostati stalno ili dvoje, ovi nikad neće probati. Dakle, organizam ti traži posle nekome i imaš vjerojatno neki cenzori u sebi koji to prepoznaje ti čini. Pa niko njih nije rekao da mu je mnogo lepo kad je u tom stanju. Nego jednostavno, ili smatra da mu je lepo, a zna da se muči. Ali učinom već mu organizam traži. Nisam stručnjak, zato pričam samo što sam od drugih čuo, ali ne znam, strašni su krajevi. Znači, znaš šta mi je strašno kad mi, pošto ja radim ponovo bisere na ovome, na Blicu, da, i onda mi sam bio nedavno taj bivši način nekada tog udaljenja za droge. Evo ti samo ovaj jedan slučaj pričao, to je majici, roditelji su uvučeni, to je najgore što, on je recimo jednom rekao pre 20 godina kad je bio prvi put da bi on na svakim vratima gde je težak narkoman stavio u ovoj kući živi narkoman. Nekar kako možeš, pa kaže, spasit ćeš tako njegovu porodicu, prijatelji i ostalo, neka znaju svi. Roditelji poslije saznaju. Pa kaže, evo, kaže, imao sam jednu ženu, prvo što roditelji u mukama, posebno majke, kad vidi dete, ide pa nabavi drogu. Ajde to što trpi ovaj, ima jedan pejzaž u magli, da taj film treba gledati, ovaj, koji je najbolje to na filmu od pre 35 godina. Ovaj, kaže, imao je tu jednu ženu s kojom je stalno imao konflikt. Ja znao je da mu ona kupuje drogu sinu i sin vidjela da je neizlečiv. I kaže, jednom nema je 2 meseca. I dolazi jedan dan, kaže, onako osmeknuta i sedne. Kaže, mislim, evo, najzad možda bilo nekom lečenju. Kaže, šta je bilo? Pa evo, kaže, umro mi je, kaže, pre 2 meseca. Kaže, ja gledam, kaže, tako mi je sad mogu odem na grob pa se lepo ispričam. Kaže, prvi put može s njim normalno da... Mislim... Jezivo ili neko će reći, nije to tako, može se, ja sam samo novinar. Nikome ne ulazim, svako ima svoj put u životu i ne ulazim u to da li je marihuana preduslov da uđeš kasnije u drugu, svak će sebe da baždari radi, nego imaju neke činjenice koje treba izneti, znaš. Pa svak nek razmišlja se, svak je kovač svoje sreće. Prema što se pomenuli ste i bisere i prema što dođemo do bisera i pre toga rada u Dugi, kako je bilo neko vaše formalno obrazovanje? Vi ste studirali na političkim naukama, jeste se odmah odlučili za novinarstvo ili kako je tekao taj put obrazovni? Ovako, ja sam prvo hteo da budem arhitekta, lepo sam crto i volio sam nacrtnu geometriju, to me malo taj prostor i tako, ali onda 10 iz mog razreda krenulo da se priprema za medicinu. Svoj idem i ja s njima. Ja sam bio 13. na spisku od 600 ljudi te godine. Na spisku posle, a bio sam vrlo dobar u školi. Pošto su bili ti biologija, fizika, te baš to što mi je odgovaralo, znaš. Međutim, ja sam posle godinu dana shvatio da je dobro i za pacijenti i za mene da je ostavio. Posle već pisali su Novi Beograd. I onda sam... Upisao sam političke nauke. Međutim, ima nešto vrlo bitno za studije, da je važna generacija s kojom kreneš. Ja sam uhvatio tu sjajnu generaciju tamo. Nije Draglekić sada, jedan od vjerojatno najumnijih političara u Crnoj Gori, je bio tada Dušan Bogdanović, urednik. Tada su na političkoj naukama su bili gore sobe za studente. Oni su imali tamo jedan svoj prostor u kojom su imali žurke preko dana i uveče, ali sam, ja vrlo brzo sam tada svirao, ušao sam mnogo u novinarstvo, svi su me tapšali da sam odličan, i onda ti sam poveruješ da ti zaista nešto, i tako dođem 3. godinu i to je tako ostalo, ali posle su ljudi sa mog fakulteta koji su posle asistenti, ajde dođi, kaže, 2 meseca završi, što ćemo te malo zajebavamo na ispitima, posle sam shvatio, znaš. Ali to je jedan problem, pa su porodice. Ja imam 3 sina. Kad god počne,
Ja sam stajao na grbače dok nisu završili. Ovi su imali prvo više škole, pa onda fakultete. Dušan je posle magistrirao na na kreativnoj produkciji na FDU, što će Dida i dalje, ali da im nije bilo. Sjećam se kad je došao meni ženi, bacio diplomu, evo zbog vas, kad ste već navali toliko, znaš, Ali ja mu sad kaže, da nisam završio, to ne bi bilo ovoga što mu je jako bitno u životu, sad predaje na dva fakulteta tu kreativnu produkciju i tako. Jasno. Što ne bi mogao tako, bez... Tako, da, ne bi mogao bez toga, ili Bez šare, što bi rekao. Da, ali jako mi je žao, znaš zašto, ljudi kažu, ajde sad ti si jedan od tih možda 10.000 u kojima to nije svakome nedostaje, nisi pročitao knjige koje su jako bitne u nekom periodu. Ja znam da mi je nekad nedostajalo to nešto ne ideološko, da kažem za njega, neko politikološko znanje za nešto, za objašnjenje nečega, ali ja sam imao neku drugu caku, svi misli da mi je to, ali pa ubaci nešto na humor, prebaciš malo. Uvek se nađe nešto da se zabašuri. Ali kad malo poživije, pogledaš to, ti vidiš da tu nedostaje nešto od jako bitnih knjiga vezana za ekonomiju, za politiku, koje ti neće trebati u svakom trenutku, su jako bitne u poslu kojim se mi bavimo. A posebno ako se baviš novinarstvom koje je vezano za nešto, za politiku samo ili... Dobro, ja sam sebi prepoznao u tom, pošto sam bio u srećnoj okolnosti u novinama koje se bave reportažom i analitičkim tekstovima, i ti u takvim tekstovima možda prepoznaš literarnu crtu i onda nadgrađuješ. Pa sam u sredinom 80-ih pisao prvo za televiziju te kratke, pošto sam bio tada već pisao za Jež, te kratke humorističke tekstove za mlade glumce. Pa sam 88. godine, ja mislim to prvi naš sitkom, Jugović i 13 epizoda, Pera Kralj, Vesna Malohođić. To je nešto išlo u jutarnjem programu. U jutarnju, pola osam. Pa pošto to radio, nije radio dramski program, nisu mogli da izguraju više zabavni, ali je mnogo lepo i slatko, onako, prvo što je Pera Kralj, fantastično. I onda, koliko mi je novinarstvo pomeglo, znati želja da ja sebe otkrijem u nečemu čega nisam bio toliko svestan. To se sve dogodilo, ajde prvo, kako sam gajao Blizanci sa knjigom, ja sam to pisao, priča za praktičnu ženu i ljudi kažu, ovo ti je bre čoveče knjiga, kad se nakupio. Tako sam objavljali, a bitnije ovo drugo nešto, što sam ja u Ekspres politici pročitao 5 nastavaka, to što se dogodilo ovde. Da, za Lepa Sela, da. U ovom tunelu Ušće. Goražde Foče, da. I onda sam došao u Užičku bolnicu ovde gde je taj Slađan Simić, momak iz Bosanske, mislim to zove Jagodin, ali tako. Odmah pored Višnjeg. I dođem kod njega i on meni ispriča šta se to dogodilo u tom tunelu. A vas još neko sa Zlatibora uputio? Ne, uputio me Vasilić, gospodin jedan, koji je tada radio za Vinet Broker nešto, ja sam tada radio neku emisiju, iz Užica. I bio sam, odem u bolnicu, to Užičko, mislim se zove Beli Bagrem ili tako nešto, neka kafana gore, znam da je Bagrem neki. Jeste bio Bagrem. Ne, Bagrem, jeste. I sedimo tamo i on mi priča šta su radili jedni drugima. Sad to je klaustrofobična priča šta se dogodilo u tunelu. Međutim, on se rastajemo i on meni kaže, doveli su neke muslimanske borce, ranjenike ovde. Pa ja kažem, što? Pa kaže, priča se će doći strani novinari, pa kao da vide da mi i oni možda živimo zajedno. Kaže, večeras kad zaspu sestri lekari, idemo da im čupamo infuzije. Eto i tam je rečenica da nije bilo tog novinarskog u meni, znati želje. E, ja sam celu tu rečenicu nadgradio u celu onu priču u bolnicu. Da, više od tunela. Da, to je paralelna priča, jer u to vreme pazi sve za Srbe, da nekad samo za Srbe, evo ljudi iz ovoga, pa za celom prostoru nekadašnjem zajedničkom. Pa evo šta je bilo, underground po Zeljom žive, ali tako? U Potpalublju, ne ovamo da se drugi vozaju, nije slučajno, to je naslov, nego živimo tamo u nekom potvorju, duvaju vetrovi i ostalo, i ovo naša bolnica i tunel. Znači sve je nešto što je mimo ostalog sveta. Mimo sveta, da. I onda mi smo to snimali ovde u Višegradu, u vreme rata je počelo. I nesreće, ovaj momak je 2 meseca pre snimanja, Slađan Simić, poginuo tako što su došli blizu, linija je bila blizu, borbena linija sa ovim, bila je blizu njegovog sela i on kaže da trkne za rakiju. I vrati se, promeni se straža. I ovo je viče Lozinka, on viče ne zajebava, kaže, Lozinka, pa čovječe, znači se otišu za rakiju, Lozinka, treći put on krene,
i ovaj čovjek puca i ubije. Jer se promijenila sražno među vremenom. To je zapravo čovjek koji je preživeo. Preživeo, da. Imamo, ima još jedan momak koji, on je sad radi nešto tamo u Višegradu, u ovom Andrizgradu. Koliko je njih zapravo preživjelo? Trojica. Trojica, da. Trojica, i to je ovaj, i to na čudan način, pazi, ovaj, u filmu je, uzeli smo, to je Srđanje, naravno, ja sam prva verzija, sam ja, scenarija, ovaj, pa je radila ova Biljana Maksić dramaturgiju, ali Srđan Dragović i Kolja Pejaković. I Pejaković su radili ovaj, maltene 13, koliko znam, ovaj, 13 verzija. Mislim, ja sam svoj deo završio. Koliko je, da kažemo, procenat vašeg dela? Ono, koliko pa je... moje tunel, pa cela je priča praktično. Ja sam cijela, da, osnova. Ona posle ide, ovaj, ja znam se predo 75 strana ti neki, to je ovaj, ali ona posle ide, ovaj, meni je Srđan rekao, napiši 20 slika. 10 slika iz bolnice, 10 slika iz tunela, znači scena. Ja sam tako i predao, nije znači kao scenarija, nego kao priča. Kaže, i nemoj da razmišljaš o tom. I na sredstvu kada meni rekao, kaže, ovo ti je 90% priče. Sad, drugo je to kao... Koje ste sve liko, jeste vi kreirali neke od likova? Sve ove koji su u tunelu. Ja jedino nisam... A drugo je Srđan je pisao njihove posle sudbine, kako su dovedeni. Došli, da, selo je, selo je Nikolino, naravno, celo. Ali u suštini je sve njihovo, prilagođeno je ovaj... ali to je jedan... Možda posljednji naš film u kojem imaš četvoricu napisanu scenariju. Sad ideš obično scenariju i režije. A to je muka današnjice, ovaj, čovjek jedan skupi pare za film i onda realizuje ono svoje, pa je i dramaturg i ostalo, ne bi li se skupilo malo... A ima li informacija koliko je kamera bilo tad? Pa ne puno. Za film? Da. Pa ne, uvek imaš ti jednu u glavu, glavno, i jednu imaš koja... A dijalozi se posimaju kao i u serijama. Nisu to kamere kao postavljene kao u studiju, kad imaš 5 kamera, ovaj... Pa svako, drugačije se radi. Ovaj. Ide izviše tejkova, drugačije se radi. A koliko ste bili na snimanjima? Pa ja sam bio na otvaranju i bio sam, sećam se kad sam otišao, tunel je, se nalazi iznad ovoga, iznad, u Prijepolju gore. Iznad Mileševe. Da, ne prolazi se kroz njega. I ja sećam se, dođem, išao sam sa Brzim, ovaj pevač, ja sam uvek od drugara uzimao imena, tako se zove Brzi, ovaj, tamo igra ga Cvijanović, znaš. I pošto su pripremili neku utakmicu koju da igraju sa tamo i onda posle imao da bude pevanje, pa sam ja poveo njega još neke i sećam se ja dolazim u onaj motel pošto znam da je pauza, o, kaže, ne dolaze ti, oni ovde na odmor, pa gde su, kaže, u tunelu, ja odem tamo, oni svi spavaju u stočkove onog kamiona, totalno se uživeli, jasno da ne izlaze iz lika, da. Čak i Dragan Maksimović koji je, kad su mu dali ulogu, oni su njega videli kao taj lik potpuno, ovaj, ovoga Petra, ali su se plašili, on ima astmu. Ovaj, međutom je rekao, ja ako treba i umreću u tom tunelu, samo da igra tu ulogu. Inače, interesantno, od ulogu koju imao Bata Živanić treba da igra Diklić. Ali on je pročito, on je bio odušljen scenarijom, ali čovjek iz Bjelovara, on je trebao to vreme da odi do Hrvatske, tamo nije znao kako će se ovaj, kako će reagovati na to. Može još jedno pitanje, ovaj, pošto ja sam i fan tog, uopšte te priče, ovaj, o tunelu Lepa Sela, Lepo Gore. Da. Pre par dana sam bio u Brodaru, da, tunelu. Da. Čak mi nije bilo ni usput, išao sam prema Tjentištu i... Ili još to je ono Crno Gore na ulazu. Da. Kakav je vaš bio osjećaj kad ste ušli? Verovatno ste bili više puta. Ne, u tom tunelu sam bio samo, u tunelu sam bio posle nekoliko godina. Sad ima i spomenik tu. Da. Posle nekoliko godina sam bio. A mene su zvali tada u Rogaticu. Dobro, da, tako da. Zvali su me da im budem predstavnik ovaj za turizam, pa će da naprave neku kućicu kao ovaj tamo nešto, ali to bi bilo kao što su davljali partizanima ovaj, posle rata, pa su se izgubili. Zahvalio sam se. I kakav je bio taj osjećaj? Pa znaš kako je, prvo, ja sam znao otpisano do tančina kako izgleda tunel, iako nisam bio u njemu. On je 70 metara dugačak, znaš sam. I malo, on ima tu košuljicu ovu betonsku, znači on nije, on je napravio stvar više da se ne oburvava ovaj kamenje preko. I strašno, pošto se moj kum popeo gore, trčao je tačno u tunelu, ti osjećaš kao da 20 ljudi. Tamo su samo dvojica bili ovaj, kad su ovi izašli, kad su se spustili na vodu. Dvojica su bili pravili su roštilj na tunelu gore. I malo mi, pa onda ubace bombu, znaš, ti sad misliš da je 100 ljudi gore, znaš. I onda ovaj, to je takav osjećaj. Onda mi je najstrašnije bilo kad sam vidio one,
onaj trag od guma, jer su ih zapalili bugume da, da naprave i oni su proletali kroz to i spustili se na vodu. Tu je zapravo ušće Lima u, čisto da znaju ljudi ovaj koji nisu, moja onako preporuka da, da svrate, nije usput iz Višegrada ka Usti Praće ka Sarajevu, nego ide se levo za Rudo prvi zapravo tunel i zove se Brodar i ovaj, jel tako? Da, oni nisu ga zvali tunel Ušće, ali ja mislim da je Brodar. Da Brodar ima znak. Da, je, da je tu bilo. Da. Pazi, kad si pitao za likove, u mojim likovima nije postojao likove bolničarke. Ne, pardon, ove novinarke. Ne, bolničarka je bila i doktorka, kod mene drugačije opisana, ovaj, unutra je smrt njena i drugo. Ona je, ona je ušla mrtva tamo, pa je stalno razgovara sa njom svi, ali ne. Ovaj, novinarka, nego, kad, kad smo mi davali, neki da pročitaju, svi kažu da, kako će ovo stranac da shvati. I Srđan, naravno, naravno vispreni, kaže, ubacit ćemo stranca u tunel. Pa nek pita šta mu nije jasno i da mu objašnjamo sve što mu nije jasno. I tako je, ovaj, no, mislim, vrlo lukavo, a i dobro, znaš, taj, ta uloga Istog Zapada, ovaj, tu se vidi kao kad sam gledao pre neki dan ponovo onoga sibirskog berberina, isto to, nigde lepše nije opisan odnos Istog Zapada kao ovde, isto, tačno kroz novinar koji je ovo naše, vidiš, tačno, i kad saznaju, spoznaju istinu, nestanu. Eto, to je, ovaj, ali ostalo zabeleženo na traci koja, koja se pomera. A čuo sam još jednu anegdotu za čuvenu rečenicu Bate Živojinovića, kad kaže ja sam drugu Titu išao. Nije postojalo. Nije, nije postojalo u scenariju, to je ispričao tamo neki funkcioner SDS-a, ovaj, koji je malo popio, ovaj. Ko je malo popio, a bio neki... Tokom snimanja. Bio, ne, ne, uveče smo prva klapa, to je bilo čudno, onda došli sa harmonikašem, ja znam, pevamo i ono počeli puca se, znaš, ovaj, da ne kažem ko se spustio dole i donao četnički nož da pokaže da Bog da se zaboravljeno tim, tim ljudima, zna se gde su sad, a iz Višegrada su, da prećutimo. I ovaj, sjeća se pevanje, ja počnem, zavolete ludo, a oni pucaju, kaže, ne možeš to. Turska pesma snimio, kaže, ovaj, Haris. Ajde, jebote, škaj. Malo, malo ja počeo, Milica jedna u majke. Crnogorska pesma. Mama mi ovaj pevala kog scenio si stvorista. Opet pucam, šta je sad, kaže, snimila Hanka Paldum pre 10 godina. Mislim, strašno, strašno vreme, znaš. I onda tamo uveče i ovaj sam malo napio, malo setno, kaže, e, ja sam ti, to je za mene bila pjesma, ispriča. Ispriča, ceo monolog koji je ključni da objasni svaki lik, ako se sećate, kamer mi da ide kamera s lice na lice koje prati Batin, Batinu rečenicu. Je, to je jedna od najvažnijih rečenica u filmu. Jest. Jer jer opisuje celu tu priču. Jest, da. Kako ljudi shvataju, ne znam, ja sam je tako shvatio. Znaš kako je shvate? Tako što su, recimo, imali smo premijeru u Višegradu. 10 minuta zvižde, 10 minuta ove aplaudiraju. Na kraju kad se pojavila zvezda, to je bilo tako zviždanje, a sve se ponovilo 2002. godine. Kad su došli ili kad su prodali sebe, udružili se sa SPS-om. Jel tako? Da bi održali vlast. U stvari već da je 2002. A to je tako, i sedam se izlazio napolje, pošto je premijera je bilo u Višegradu, bio red tamo, jer su nam, ovi su godine dana išli ovaj, u Bosnu, Dragan, Srđan, i ovi išli su čak i u Han Pjesak, u ovaj podzemni grad, kod Mladića, da se dobije vojska, Koljević je to nešto rekao, da je to antisrpski film i tako, ali smo dobili, oni su dozvolili ovima u Višegradu, znaš, očigledno Karadžić je to drugačije, on je ipak pisac i literata. Mada i Koljević, nedavno je preminuo sin, Srđan Koljević, fantastičan bio scenarista i profesor. Treba to uvijek napomenuti. Ja bih samo da kažem da mi je to prvi film koji sam gledao u užičkom bioskopu 96. kad su me odveli da se gleda kao lepo, lepa sela, lepo gore. Ne, ja sam išao zato što je otac nas poveo da gledamo, jer su od njega uzeli onog vepra što su nosili na tenku. Kad su išli i kao tražili i kaže ajde da vidiš, kao da vidiš sine, naš, da vidi, mene su doveli i ja sam se toliko bio istraumirao neke scene, one učiteljice kad ide meni, ono toliko bilo traumatična scena što vuče noge, ono kad je zovu, jer nisam shvatio šta se događa, samo vidim žena neka prebijena, tako da ja vepra nisam ni zapamtio da sam ga vidio. Znaš šta, ta učiteljica, to isto izmišljen lik da je ona tu. Ovaj, čak je ovaj Srđan razmišljao da jednu od scena izbaci kravu ili učiteljicu. To iste priča praktično. Da, ali ovaj, a prava je priča, su oni neku ženu doveli tu, ovaj, išla je, bila je tako, istina je da ovaj, bila je obmotan. On, mislili su da su je ovi ovaj,
ali dobro ispala priča, dramaturški su fantastično sredili, sredili ova dvojica, nego ne znam da sam malo preteo sam ovaj da ispričam nešto bitno, ali dobro. Koliko, kako je izgledao taj, da kažemo, kreativni proces dogovaranja, smišljanja scena, ubacivanja likova, to sve radi, i koliko su oni, da kažemo, htjeli da budu dosljedni samoj priči i onome što ste vi donali? Ovako, prvo, nijedan lik ne liči ni na jednog iz filma. Ove, to su morali, naravno, kad smo došli da snimam tamo, pa se pronala priča da će Slađan, ova njegova porodica došla, da je Slađan kao narkoman u tom filmu. Nije to. Ovdje su stavljeni tipični ljudi, sedmoro ljudi, tipično različiti koji su išli u rat iz različitih pobuda. Istina su dvojica iz Ljiga, jedan je iz Ljiga, jedan ovaj tamo iz Lazarevca, ovdje to bi trebalo da budu. To je interesantno da su ovo Mandu i... Pele i Manda. Da. Nisu trebali su da budu Boda Ninković i Žika ovaj Todorović. A Boda je imao premnogo nekih snimanja, Žika otišao tamo na istok malo ovaj, svojim putem. Da. Tako, mi smo čak prvi materijal bili napravili, bila na prezentaciji, godinu dana je na prezentaciji u Kanu, prezentacija šta će se raditi. Otišla je sa njihovim likovima, a ostalo se znalo, mislim koja, to se znalo da je tada Tore. E, ja sam, moram da priznam, tu je Dragan, zna, ja sam stalno govorio, Dragane, ne mogu tebe da zamislim, ti si za mene Boba, ti si, mene, ovo, ti si za mene i crnog, ti si za mene crni bombarder, ovaj, ne znaš, ti jedino, kaže, previđaš da sam ja iz Gacka. E, to je to, znaš, bitno. On je dva mjeseca radio sa lektorom, s profesorom ovaj, sa filološkog fakulteta i ne možemo se naći ovaj, greška u akcentu. Tu se ja radio s njim, to da, sam ja primetio. To, da. To je fantazija, kako je ovaj, to apsolutno ovaj, skinuo. Ovaj. I tu, znaš što je tu interesantno? To je bila godina, nije bila naklonjena Srbiji. Ja ti tvrdim, u današnje vreme ne bi mogao da pobegne Oskar. To je ovaj... E to sam teo da vas pitam, šta mislite vi, a to stalno pomislim, kako jedan, na primjer, Amerikanac ili Englez, kako to sad zazvučalo, ili neki stranac, kad bi odgledao film, da li bi oni mogli sa svojim sad pogledom uopšte da razumeju scenario, znači scenario te radnje, četiri radnje koje se nezavisno odvijaju, da li bi oni to mogli da povežu? Ja evo, vrlo si... jednostavno sad, kad se pojavio film, on je prikazan, ovaj, bio je, pošto je kao nominovan. Da, tako je. Ovaj, u Vanity Fairu, znate koji je časopis, najveći časopis je vezan za film. Pošto to je ima, može se nađi na internetu, piše ovako. Film Lepa Sela, Pretty Village, ja kaže, film, kaže, koji je po humoru jači od Meša, po antiratnoj poruci jači od Kubrickovih filmova. U Vanity Fairu se to pojavilo. I taj film nije mogao, naravno, da ide na velike... u Venici su... direktor festivala je komunista, on je rekao da je antikomunistički film. Kad smo bili na festivalu u Solunu, Grci su dosta pomogli isto u filmu, ovaj, finansijski, danska ovaj, rediteljka je tamo bila, ona rekla da je to, da je to čist komunistički film. Ovaj, kako ga je ko razumio? Pa, sad sam došao na pravu priču o Višegradu. Dakle. I kad se završila predstava, ja znam da smo bili svi, znam da smo svi izašli sa tri prsta. Sad ono posto nam prebacaju u novinama. Jebi ga, to je što vas ponelo. Ono, ali pazi, tada se tačno zvižde, ti na jednu scenu zvižde, na drugu navijaju, aplaudiraju. Ja sam tada bio siguran da je to uspjelo. Kao kad je bilo posle toga premijera u Beogradu, u Sava Centrum, izdižano se, 4 minuta traje špica. Sva 4 minute traje aplauz. Kad ti neko kaže aplauz, aplauz koji traje preko 30 sekundi, znači to treba izdržati. Prvo trebaju ruke. Po 4 minuta, ono kad kaže 15 minuta, ej, kome pričaš, pa bio sam na koncertu, znači 15 minuta, to je četvrtina koncerta. Ne može ovdje traje. Ja se sjećam da smo svi plakali, pošto nismo znali kako će da reaguje. Kažu da je ova Marija Milošević izašla sa predstave, da su neki izašli sa pola, ali dobro. Ovo je nema. I ti kaže, završava se ta premijera u Višegradu i prilazi mi ovaj sveštenik tamošnji. Kaže, šta ste vi, gospodine Buliću, uteli s ovim filmom? Kaže, ovo je antisrpski film. Pa ja kažem, po čemu mislite? Kaže, ovo je antisrpski film, šta ćete vi uteli s ovim? Ja kažem, uteli smo istinu u ovom vremenu, da ostane zabeležen. On kaže, koga interesuje istina u ovom trenutku kad se gine i tako priča? Ja objašnjam šta je zadatak istine ovoga umetnosti, ništa. U tom trenutku nazivam njegova čerka sa drugaricom.
A mi nismo znali da će biti toliko publike, ostali su napolje, da smo morali još jednu predstavu od 11. Kaže ona, tata, gledala sam najbolji film, kaže, do sada u životu, idem još jednom da ga gledam. Ona samo pogleda ovako, spustio ramena i izvinite, rekao mi, otišao. A možete li mi reći koliko ste ga puta odgledali? Pazi, mogu bi da ti kažem, kad god je, a često je na televizijama, i svaki put se isplače. Ne zbog samog filma, nego više zbog toga koliko smo imali nevolja da se film napravi. Jer je scenarij 93. Urađen. Na Zlatiboru? Da, da, u vreme rata. A počeo je snimanje u vreme rata. Da, to je nevjerovatno, jer su se snimalo paralelno sa ratnim tamo dešavanjima. Da, pa pazi, interesantne stvari. Nama su bili, pošto to vreme se išlo na ratište, imaš 8 sati, to ti radna obaveza, pa se vratiš, pa ide drugi, znaš. Reci, imaš scenarist, imaš ove, kako se zove? Kamermane. Ne, ove koji, statiste, znaš. Statiste odatle, uzmu uniforme, sutra da nema nekog, gde je, kaže, poginuo juče. Recimo, kad je došla Liza Moncure, ova glumica, ona Kanađanka, ova stranu novinarku što glumi. I sad mi šta ćemo, nema šta se jede. Jedva našu nekom selu junicu, gore zaklali junicu, pripremili ručak, puna trpeza, a ona vegetarijanka. Možete zamisliti. Tako da je bilo bolje da ne pričam, nije za ovde, kakve smo priče čuli, što je rađeno sve u Višegradu. I, imam samo jedno pitanje još za Međeđu, za selo koje je u filmu. Zapravo, baš sam pre par dana primetio da više nema onog saobraćajnog znaka na kom piše Dubrovnik, gde je Dragan, to je bukvalno stajalo do pre godinu dana. To je stajalo do tada zbog toga. I on je isto izgledao pre, možda prošle godine sam ga vidio, imam sliku, ja sam se slikao pored tog znaka, video sam da ga nema. Znači on je postavljen zbog filma ili je bio? Zbog filma. Ili on preživio? On je sav bio onako... Pa on je mora, pa prvo tako se velik znak tu ne stavlja, da je Dubrovnik, nešto. Vratno treba da uputi na Sarajevo ili tako nešto. Pa ne, ja mislim da je ovo bio zapravo iz Beograda put za Dubrovnik u ono vreme pre svih autoputeva. Pa jeste, ali ti znaš da se kod naš štede na znacima, manja su slova. A, tako je. Ono liko veliko ovde zalutaš. E sad me zanima onu priča o Međeđi i priča o kući. Da li je to istina? Ako nije. E to volim da kažete. Ja znam da nije, ali volim da vi kažete. To su izmislili i Peru je, to je... Ajde ja pitam ovako, kako se zove glavi negativni lik u filmu? Kako se zove? Peru Božo iz Gigre. Da, i on kaže da... Ali kako se zove? Znate zašto je ovo bitno? Evo sad ću reći zašto je bitno. Slobo. Slobo, da. A zašto je bitno? Mi smo prikazali, film smo prikazali prema što je krenuo, da ne kažem, od Kusturice. Kusturice rekao, nemojte da dirate ništa, pokvarit ćete. Nemojte dodati, ne oduzimate. Niko nije primetio da se taj zove Slobo. To mu je, Srđan mu je dao ime. Znaš ko je jedini primetio? Ivica Dačić. A ja sam mu bio nastavnik negad u novinarskoj školi. Ja mu kažem, Ivice, ti si jedini koji je primetio. A zapamti da sam primetio. Pazi, ja koga god pitanem u set imena. Pazi koliko to hrabrost u to vreme staviti da je glavni negativni lik Slobo. A niko što će reći koliko je to životno, je potpuno nebitno kako se zove. Nego on je jedan loš čovjek i to je kraj priče. Petar Božović je rekao da se kaješ, što je to... Jeste, da kad se ja pitao što se kaješ, tražio se 2000 po danu. Nečega tada. E, tražio sam zato što taj lik ne može se opravda. Ja mislim da je on odlično odigrao tu ulogu. To je ludilo. Kako je on odigrao to? To je ludo. Tako je, evo setio sam se, zove se Slobo. A koliko ste? U tom trenutku je meni ostavilo taj utisak, da li sam ja previše puta gledao taj film, ostavilo mi je taj utisak da se zove Slobo i sve je govorilo, jeste negativno i jako je teško uopšte gledati scene sa njim, meni je onako mučno. Jeste, vala ga ogadio ga Srđan Sima. Koliko ste učestvovali u nekim producentskim momentima? Ništa, ne, ja sam samo to nije producentski, sam obezbedio preko veza pare, preko Štarka. Pa dobro, na neki način i jeste. Pa to jeste, pa da, iskreno čeno mi smo tu dobili procente, da se ne lažemo, ima procena, to neko donese pare. Ali bilo je teško u to vreme naći, a 2 miliona je košta otprilike ovo. I treba reći ovo, vrlo je bitno, televizija koja je bila totalno retrogradna u to vreme, ona je finansirala sve vreme filmova iz tog vremena.
kao što je delom finansiran film Lepa sa lepo gore, a film je apsolutno protiv njih ceo. Posebno ona scena televizija kad Manda ustaje, kad oni će da genocidišu srpski, to je Srđan smislio izraz. Tako da treba, ja se Nada Periš je bila ministar kulture, kako je ona nas tamo primila, to je fantazija. I onda, pa vjerojatno zato što na kraju negde svako vidi, svako je video kako je hteo zapravo. Pa, znaš šta je mene bilo nečanje u Beogradu, znaš, ono, klinci umiru od smeha, novim, oni su svi očekivali sad mini smanđeli, znaš, Srđana. Ali izađu, svi ćuteće, niko ne zna da je, svi ćute, znaš kada. I onda uporno se smeju, a pazi, da nije Srđan i Nikola, da nisu prebacili na humor, kod mene suva ta priča, znaš, da ima humora, taj film ne bi mogao da se gleda. Ali suviše, zamisli da ti imaš... Prvo, interesantno da je film treo da radi Raka Đokić. Ovo je Brenin menadžer, pošto sam tada radio zamove i ono ostalo. I on je pročitao tu reportažu i rekao je ovo je film rođeni, radit ćemo ga, kaže 70 minuta je dužina, toliko vam bezbedim para, klaustrofobična priča, događa se samo u tunelu. Što je isto opravdano da kažem. Ali ne bi mogla da se izdrži. To bi bilo suviše strašno da imaš ovaj... Ali to je interesantno, meni su Dragan Bjelogrlić i Srđan, neko je prostav, ne znam kog broja Duge, rekli, pročitali tu reportažu, to bi bio film, Damer imaju to, to bi bila priča i tako, pokažu, ja ću napišem scenariju. Radio sam nekad ono, taj scenarij za onu seriju, međutim, ja prvih 5-6 meseci nikako nisam mogao da savladam muslimanske borce. Njih nema u filmu. I jedan dan kaže mi Srđan, kaže, pa šta je, vidjeli smo se, sve imamo mi priču okolo, a kaže, ne znam, oni ne moraju da se vide, kaže, imaš jedan film, onaj Podmorica, ne znam čiji to beši, kad imaš sve vreme u Podmorici, Japanci su i valjda Ameri. Stari, crno-beli film. Crno-beli, kaže, i on meni prepriča, kaže, ti sve vreme imaš utisak, tako su i ovaj prolaze u senkama, kad pucaju, nemaj. E, onda mi se otvorilo, onda mi izašlo brzo i onda su oni radili stvarno to. A ljudi, kad se pomene taj film, kad god pomenemo Lepa sela, to je film koji je svaki žanr, znači i horor, i drama, i akcija, i komedija, i thriller, i ratna drama. Ja mislim, ono, jedini film koji, kad pomenemo kao ono, u fazonu, ovo je fabričko podešavanje filma, znači, kultnog jednog koji je sve. I baš to što ste rekli, da ne može da bude samo ta neka depra, nego je kroz komediju ta neka tragedija, ali opet ima prime sa svih žanrova. Pazi, ali vidiš ti, kad kažeš komedija, pogledaj sve komedije Duška Kovačevića. Svaka se tragično završava. Pa zato Ameri ne mogu da shvate naše komedije. Kod njih se smeju u posljednjoj sceni. Sjeti se ko to tamo peva, pa maratonci, kako se ovo se poubijaš sa njim. Tamo si sam osudošao, ona 20 gančića živi, mislim. A sve vreme se smeješ, znaš, to je obeležje ovog naroda koji ume i da plače i da se smeješ. To kaže, mi su jedini narod koji je na iste stihove u jednoj kafani, pola se smeje, pola plače. To nema nigde na svetu. Na istu pesmu, znaš, neko pogodi ovako, neko donako, pa koga kako strefi. Pazi, to verovatno sam, bio bih siromašniji čovjek da nisam radio taj film. Mene jedino... bio problem u to vreme što nisam mogao da putujem u Bosnu, jer su meni onda pričate da sam Hrvat, pa sam musliman, pa to je sve bilo, kontraobaveštajna služba puštala za nas iz Duge kojima nisu imali odgovore na tekstove, ali bilo, pa ne ponovilo se. Kad pogleda, sad kad ono, imamo taj film i njegov kontekst i sve što je on doneo i njegov status, da tako kažemo, i kad uporedite to sa tom scenom što vam je Simić rekao u Užicu, sa tom posljednjom rečenicom, možete da uporedite osjećaj taj prvi dobijanja ideje i ovoga što je ispalo kao proizvod. Znaš šta, prvo, čovjek ne veruje da može sve to da dođe do ovoga, kao što je film. Ja to prvo mora se skine kapa Draganu i njegovom bratu, Goranu. Oni su to toliko čupali. Oni su znali ko će da radi, a to, ako nemaš dva buldožera koji vuku, ništa nisi uradio. Ali ja bi jednu drugu rečenicu, ovu rečenicu koju ste vi rekli, vrlo je bjeda. Bojan Ljubenović koji je ovdje dobio nagradu, kad se je ono upoznali, on me priča, kako te nisam znao, ranije ti kažem jednu rečenicu koju sam, kaže, ja doživio. On je 92. i 3. bio valjda u vojsci, ili 91. i 92. pa je bio tamo u tom delu oko Sarajeva. On je bio vezista. I sad su oni stalno s ovima se prepucavaju na vezi, kao što su ovi iz tunela.
I kaže, jedan dan, ovaj jedan od njih se zakači s nekim muslimani, neki bio na onoj strani, da budem korektni Bošnjak, danas kako je to korektno, ništa nemam protiv, naravno. Ovaj, i sad ovaj, i ovaj naš, na kraju mu opsuje majku, znaš. Daj, di, bre, di, otera ga, znaš. A ovaj kaže, nemoj da mi psuješ majku, majka mi umrla, kaže ovaj s druge strane. A ovaj mu naš kaže, brate, izvini, nisam znao. To je najveći apsurd ovoga što se nam, mislim, ta reč, ova, ove kratke tri rečenice su apsolutno objašnjavaju apsurd rata koji je bio. Te tri rečenice da su još našli u filmu, to bi bilo, mislim da bi ih svi prepričavali. Ceo taj proces kako je došao do filma na dobar način pokazuje nešto što ste nam tada pričali na tom predavanju kog sam ja izašao. Taj proces građe iz koja se iz stvarnosti i pretakanja u da. Neko delo. To je ono što, nešto što ste vi u vašem sada radu kroz vaše knjige najviše pokazali, koja se tiče vladarske porodice Nemanjića, gdje vi na neki način neke činjenice povezujete sa nekim vašim literarnim i ostalim stvarima koja dobijate iz nekih istraživanja. Kako ste povezali to istraživačko i to literarno, da kažemo fiktivno? Ovako, prvo da ja mnogo, kako se kaže, da ne primim famu od svega toga. Danas istraživačko nije više kao što je nekad bilo. Danas imaš sve upute na internetu gde ćeš naći šta te interesuje. Pa kad to nađeš na internetu, nađeš u tamo deo koji te interesuje. Znači, nema više pešačenja i ovaj i ostalog. Sebro, ja jednom godišnjem izlaze ove knjige. 4 mjeseca su mi pripreme, ostalo je pisanje, 4 mjeseca, otprilike 5, ali ja znam, tu je jako bitno da ja između teme, uporno sa temom koju obrađujem, evo na jednom primjeru ću nađem trilersku priču koja je vezana u današnje vreme. Evo ovaj, na primjer kako sam Simeono Pečat, prva ovaj knjiga. Znači, kad je goreo Hilandar, ja sam otišao kao novinar tamo, interesovao na šta i kako, i onda sam kasnije se vratio na tu temu, kad sam pisao knjigu 2011. godine, ko je zapalio Hilandar. Tamo je bilo ovaj ili onaj, i znači priča u mojoj knjizi Simeono Pečat je fiktivni požar. Ko bi mogao da ga zapali? Evo, kad krenem na treći vas, pa ćete do istog zaključka da dođete. Hilandar naš ima Isusovu krv u jednom kristalnom krstu, ima deo onoga venca koji mu je bio na glavi, ima deo odeće i deo trske, čiju pomoć uzimu kiselinu. Šta sve te četiri stvari sadrže? Sadrže DNK onoga čije su bile, je li tako? S vremena vreme čujete onu priču da ćemo jednog od najvećih ljudi sveta priču i bit će formirana svetska vlada i svetska crkva. Šta bi mogla bude svjetska crkva? Hrišćanska, naravno, ili najviše među bogatim ljudima i ovima koji vladaju svijetom, no, su hrišćani. Ko bi mogao da bude poglavar hrišćanske crkve? Klorirani Isus Hrist. Sad ti kažeš, to je bez veze. A onda ja odem na jedno, nađem genetičara najpoznatije, pitan, kaže, da li je moguće iz krvi stare 2000 godina klonirati biće? Kaže, u ovom trenutku ne, a vrlo brzo da. Kaže, sad je moguće skosiju starih 100 godina, ali još se ne radi, ne klonira se čovjek i još nije na tom stadionu da se dobije savršeno biće. Da ne bi bio mentalač, kako kažu I dakle, ja sam napravio tu priču da tajno društvo Opus Dei i jezuiti pokušavaju da dođu svega što je bilo Isusovo nekad, ne bi li ga klonirao. Naravno, to je dobro za priču, ali naravno, da li je baš istina da je to Isusova krv, da li je to sve njega priča, to je druga priča, je odlično da je priča. I sad kad imaš tu priču, trilersku, kad se mafijaškim putem zapali manastir da bi se tada ukralo to, ali pritom se zapali tako da se nikad ne sazna koga je uradio, znači treba da uradi pravoslavac. Kako pravoslavca pripremiti? Postoje droge, jedna se zove pentotal, druga rufenol. Jedno se briše, deo sećanja. To su što pričaju da ako ti dve kapi stavi u sokić, da ovo se ne sjeća se da je bila prethodna 3 sata. Dakle, sve to moguće uraditi, tako pripremio ovog novinara da to urade, ne zna šta je uradio. Međutim, njega spasi jedan krstić, da ne mislim šta je sve i kako. Znači, to je ta priča. Upleteš thriller priču, upleteš priču o Hilandaru i onda kroz priču o Hilandaru imaš celu priču o njemu istorijskom, da bi objasnio sve deset kuda se kreću ovi. Ja sam tamo merio svaku stopu. Meni ljudi kažu, po Bogu, kad čitam tvoju knjigu, kao da sam na Hilandaru. Mene je ta imala 19 izdanja latiničnih i 4 ćirilična. Tam je najbolje prodavana, ta prva. Ali sve ove idu, jedna zvuk. Recimo, jedan čovjek mi zove me, pošto ja svakom kad popišem knjigu, ostavim mi telefon.
Zove me, kaže, ja sam 15 puta kada je bio na Hilandaru, nisam znao što ima Hilandara, nego sam pročitao vašu knjigu. Kada to zato što svi glumi, to je ono kompono, uđeš, savijete glavu, ćeš da budeš veći monah izgledom od monaha. Kad si tamo oko, ne traži da uđeš u riznicu, koji će žao onda tamo? Pa to uđe u crkvu, pogleda ove naše današnje, svi se saviju dole, niko ne gleda kako lepo oslikana crkva, niti pita popa da li imate neke knjige stare, nešto što bi moglo da se pogleda. To je prema tome ovaj neželjena naduvanja sa neki veliki izražaj. Ja se posle na kraju ne sjećam mnogih stvari koje su bile, jer stigne ova druga, a mi smo toliko bogati, recimo, ja recimo kad sam pisao Jovanovo zaveštanje, ja nisam znao ništa o Miroslavnom evanđelju. Evo sad nas ovde, pitam šta je evanđelje, kladim se da ne znam da li bi baš svi znali dobro se šta je evanđelje. Ja to na knjižnim večerima pitam ko je ovaj, dignu ruke, ko su prvo vernice. Znate šta je evanđelje? Pa ja kažem, evanđelje ima samo jedno evanđelje. Ovo i ono, to su svedočenja četiri apostola, a imena dobije po onome ko je naručio prevod. A to je, znaš, pa nisam znao, bre, školovao sam, nisam pojmao, ja sam mislim, jedno su ove evanđelje Vukanove, to su sad evanđelje posebno. Samo četiri svedočenja četiri apostola. Ali lepota evanđelja, Miroslav evanđelja je jedno proglašeno u ediciji UNESCO pamćenje sveta za jedno 120 najvrednijih kulturnih dobara u istoriji ljudske civilizacije. Lepota, to je evanđelje kao što su druga, ali po svojoj lepoti. Nekada pogledaš iz daljina, misliš da je glagoljica, a u stvari je ćirilica. Radili su, očigledno, tada još ne bilo razuđeno, to je kraj 12. veka, katoliki i pravoslavac. Onda, sva postojeća evanđelja imaju jednu, dve životinje u glave ocrtane unutra. A ova naša ima 10 životinja, ima velike monograme, pa onda su sveci i Bog su predstavljeni kao obični ljudi, 3 veka pre renesanse. Pa kad se radi o Belog anđela, nisam znao, recimo, većina nas ima kući, bar sliku neko, nešto Belog anđela, a niko se nije zapitao zašto se ta freska koja jeste lepa, ali imaš i lepši, bolji freski koji nas... Zašto se nalazi u najvećoj galeriji na svetu u Vatikanu, zajedno sa Michelangelom i ostalim, naravno kao ova reprodukcija? Da, replika, da. Da. Zašto? Zato što je to prvi put u slikarstvu predstavljeno nešto u 3 dimenzije. Anđeo sedi na mermenoj kocki koja je nacrtana u 3 dimenzije. To je 3 veka pre renesanse ili 2 veka pre Đota koji je prvi počeo koristiti ovaj 3 dimenzije. Dakle, to su neke stvari koje mi ne znamo nam. A na tim kocki, to je kocki da sedi, tu imate oko 30 različitih, kad se uzme lupa, ovaj geometrijskih znakova koji svaki znači nešto. I to su da mi to sve površno gledamo i recimo svi isecamo tog Belog anđela. A to je, ti si ranio jednu relikviju time, zato što je to slika se zove Mironosice na Hristovom grobu. Njih dve donose glas da je Hristos vaskrsno, tamo je plaštenica i anđeo pokazuje, one pokazuje. Prema tome, to su, znaš, ovaj, ja ne mogu da kažem da sam vernik i da nisam vernik, ali sam, ja u šta verujem, to je nešto moje, verovatno je to Bog prema nekome, naravno, ali sam veliki poštovala svega toga. Prvo treba reći da crkva održala ovaj narod, ovaj, ono sve što se nalazi, posebno taj naš manastir Hilandar i na nesreću malte nekoliko u manastiru nalazi se u drugim manastirima, uzeto odatle ili u Bugarskoj akademiji nauka, pošto i to nisam znao, 200 godina su Bugari bili u većini tamo i oni su bili igumani, jer odavde nije slano tamo 18. ovaj i 19. vek, dok nije Aleksandar Obrenović platio ovaj menice. Tako su oni preneli tamo, i kod nas je tamo običaj, ako ti neko traži za slavu nekog manastira, da mu pozajmiš neku ikonu, nikad mu neće tražiti da vrati, kažu to je Božja volja. Ako ti vrati, a ti si mu dao Božu molju, ako ti vrati. I da bi objasnio, da završim priču o Hilandaru, ona je široka i predivna. Ovaj. Tada sam saznao nešto, pošto sam bio jako dosadan, ovaj, presretao sam one monahe, oni, hvala Bogu, u svom su svetu. Ovaj. Pita ko je zapalio Hilandar, on ti kaže Božja volja i kraj priče. A sad da li te Bog kažnjava, nagrađuje ili... E, to je sad pitan za tebe kao pisa. E, ovo drugo pitanje je jako bitno. Ja pitan šta je najveće bogatstvo na Svetoj Gori. Kažu Isus Hristos, to jeste, naravno, oni su u Hristu. A ja kažem, u materijalnom smislu i dobiješ taj odgovor koji ti objašnjava ceo njihov život. Kaže, kap vode kad zatreba. Ko to je pričao, ona si. A kako je došlo uopšte do interesovanja za takav žan, za žanrovsku literaturu? Pa upravo ovo što da ti kažem, oko Simeonovog pečata. Mare su moje sva 4 romana, prethodno bili trileri, oni su potpuno u ovom vremenu. I onda kad sam pročitao ovo Dan Brauna, a posebno Ime ruže, kad sam gledao, koji je veliki roman, naravno. Umberto Eco, da. Onda shvataš da smo mi, smo po bogatstvu
onoga što imamo u crkvama, naša istorija, a naravno koju brišu ovi, kao što će sad, ne želim o tome pričati, druga tema, kao o šta nam se radi, o Rusija i Ukrajina, to je čist napad na Slovene, to je, mislim, nema šta. Uvali su nam se to, kao što su nam i autošovinizam uvalio da se trebimo međusobno, kao što su nam uradili sa Jugoslavijom, ali to je jedna druga, i ozbiljnija i duža, i duža tema. I onda sam ja traži, kad sam to pročitao, Dan Browna sam onda sa njega crkva izbacila iz, zato što on izmišlja tamo. Ovdje kod nas nema šta da izmišljaš. To su toliko, kralju Milutinu je posljednje, Milutinu greh, pa to je čovjek toliko, to je takvo bogatstvo neviđeno. Pa ne misliš da doživi Stefan prvovenčani što doživi? Ili Dečanski. Ko je car Dušanov? Dečanski, da. Otac cara Dušana je Stefan Dečanski. Dečan, da. On je doživio da ga i otac i sin Ne, otac ga oslepio, sin ga ubije. Da. Samo od toga možda napriješ priču o te tri, a to sve se nalazi u ovom romanu. Naravno, ja ceo roman, taj posljednje kod toga, koliko se pokuša preko Milutina, kao pronađen neki njegov putir u kome navodno ima neka rečenica u kojoj je on priznao papu. E sad je ta priča cela oko toga o Milutinu i ko to danas radi i kako se spinuje javnost i tako. Znači, sve možda, sve kroz našu, svi su ti romani zastavljeni na tome da ti tajnu i sadašnjost ti rešiš tako, ako rešiš tajnu i ako upoznaš potpuno svoju istoriju. Jer nama, nažalost, ja kad sam radio Teslinu pošiljku, kad se porađaš činjenice, ti vidiš da su Nemci opljačkali našu biblioteku i fingirali požar na kraju. E tamo se nalazila najznačajnija prepiska srpske države sa Austro-Ugarskom Rusijom, sa svima živima. Takva istorijska građa koju je original. I kada ti nemaš originalu, ti bi izbrisan deo istorije. A to nam se stalno događa. Nama su istoriju nacrtali na Berlinskom kongresu 1876. I može se slikati. Mi smo divljaci koji su disali na trske u močvarama. To smo učili u školi. Pa to je idiotizam da ti tako kažu nešto. Ono što je isto zanimljivo u knjizi Simeonov pečat, ima i tog, opet da kažem, nekog zlatiborskog momenta, što ste vi saznali. Tamo se ne pisao. Da, ne samo to, nego ima taj detalj, pominje se Mačkat i crkva u Mačkatu, što se tiče za Bogumile, što ste vi čuli od pokojnog sveštenika Rada, tu priču. E sad malo nam to približite, kako do toga došlo. Sad, ali istina ili nije, ili darovanje, ili jesi, zna se, stećat, pa pogledajte gde je crkva u Mačkatu. Stećci su okolo, kad su pravili ovaj parohijski dom, su kosti izlazili, ono je nelogično brdo tamo. Po toj priči, što je istina, ovdje je bilo razmeđe. Pa ja sam sad bio na dormitoru, ima selo Stećci tamo kod nas, i sve su Stećci tamo. Bogumir su u tom delu, kao što je jedna crkva u Cetinju napravljena sve od Steća, kad ceo donji deo i ali dobro, to je druga. Kažu da su tu je bio deo prema Bosni, znaš, dotle su ih ubijali ili im sekli jezike da ne propagiraju poganu vjeru, kako su govorili. Kaže, stavi ih, foređaju, dole mač, glava, prekrije se zeljom na kat. Kat je sprat srpske. I gore sledeći i tako. Da li je istina ili nije, ali ima kostiju, ima koji govore da je to tako. Dakle, to vam je sveštenik Radi ispričao, da. Znači, opet dobar primjer kako iz nekih situacija, iz nekih priča dolazite do... Ali se napiše tamo da je to priča ili verovanje. Znaš, ja nisam imao ni jednu primjedbu dosta. Jesam, opet vezano za Bogumila. Tadašnji, Iguman je poručio da nema smisla što sam stavio da je Stefan Nemanja pobio toliko Bogumila. Stefan Nemanja, to je sve ti si imao. Ali ja sam kažem, to je istorijska činjenica. Ali pazi, jako je bitno za takvu istorijsku činjenicu znati okolnosti u kojima se to događa. Da su tada nadvladali Bogumili, nas petorica ovde ne bismo sedeli. Oni su bili protiv nošenja oružja, protiv vladavine, protiv države kao udržanog, protiv svega što je odbrana. Nestali bi. Da, i to je bila neka reakcija Stefana Nemanje da se oni protaraju. Da. I to je ono što novinar Dragan Ivanović, on to naziva... Moj školski drug. Da, on to negde naziva, kako već kaže, da je on bio prvi koji je proteravao Srbe sa sopstvene teritorije, ili kako već. Ne želim o tome da pričam. Ako nemaš istorijski... Moj drug Dragan tvrdi da je Hristos Rista iz Ohrida, prema tome. I da je rodom iz njegove brze pahke. Da.
Što se tiče još, teo sam da pitan za emisiju Biseri. Koliko vam je, što se tiče pripreme razgovora, malo pre ste pomenuli da su vam dolazili neki ljudi sa margine i sa teške životne ljudi koji to je negde koncept emisije bio, Crni Biseri, kako se isprva zvalo. Kako vam je izgledala priprema za te razgovore i koliko vam je iskustvo iz Duge pomagalo u tome? Prvo, ta emisija čisto ono, samo elektronski izraz tekstova iz reportera i Duge. Mene su uvek interesovali ljudi sa margine. Recimo, jedan broj Zoom reportera je bio povučen pa pušten zbog jednog teksta mog sa Zlatara i četiri strane unutra gde smo snimali sve ono klozetsku filozofiju što se piše u WC-ima. A taj tekst sa Zlatara je bio sa Popovićem, gospodinom koji njegov familija proizvodi sir. Zlatar, znate da je, gde je granica bila nekad sa Turskom? Pa Karavla naša, tu negde bila, je li tako? Rekao Uvac, tačno je most. Da, da. Pazi, do 1912. godine tu je bila Turska. Šta su mi učili, šta su nam strašni Turci radili? Morali smo da damo desetak, je li tako? On mene uzeo papir i olovku i izašao koliko on daje državi za kilo sira. Ispalo da on finansira to kilo sira u to vreme, da bi ga imao da je u minusu svake godine. I tako smo objavili, ti to nećeš u ti u skupštini na drugom mestu, a kad ti spriča čovek koji od toga živi, i to je bilo kao ne bi trebalo li da se povuče tekst ili tako, a mi ga pusti ipak izašu, znaš. Tako da su meni ta vrsta da običan čovek sa margine može više ti kaže istinu, njega baš briga za sve. E sad, da li baš briga urednika, to je druga stvar, znaš. Trebaš da nađeš novinu u kojoj je moguće, u stvari, svako novinaru je jako bitno da zna dokle može da se pruži. Ne treba ti cenzura, i to kaže autocenzura. Nije to autocenzura, to je jednostavno što bi zabranili novina zbog na tebe. Kad meni dođe, znaš, lako je biti novina nadobljena, ne smeš da mi pustiš tekst. Pa šta, sutra će zabrana mene i tebe i nema novina. Jeste, koliko je imalo takvih situacija? Nismo mi imali u Dugi to. Duga je bila nešto puštena, ali ja sam danas tek shvatio da smo mi pre tih slonac bili onog društva. Znači, ono malo da mogu da pokažu u stranima. Vidite, mi imamo jednu novinu. I onda kad je... I slobodnih medija. I kad je deda Avram sredio dinar, 7-1, ono, mi smo imali negde štampano do 20.000 otprilike Duga, prodavano 10-15, je bilo skupo, mi u ponedeljak štampamo do četvrtka i petka, prvo stranice, korice, kako to izađe, ti za jednu platu ne možeš kupiš Dugu. Tako je bilo tako. I znači, kad je deda Avram sredio dinar, 80.000 tiraž naš. I tu je bio sa Dafinom intervju. To je užas bio kako to prošlo sve prodato. Sljedeći štampamo 140.000 koji se nije pojavio na kiosima. Marić je smenjen. Dada Vujasinović je brzo ubijena. Da ne pričam druge šta smo mi doživljali. Drugi sve to malo odnosno na ono što je Dada preživjela. I tako na kraju shvatiš da si ti bio samo jedno ogledno dobro onako. Kao što u to vreme Indeks opozorišta imalo po 30 predstava u Sava centru. 30 predstava, to je 400.000 ljudi otprilike. Ne idu gostovanja po Srbiji. Jer ne daju radnički. A pritom su Karić je bili isto financijeri toga, znaš. A on prijatelj Slobi. Znači, 40.000 ljudi došlo i mislili, ja smo Slobi. A to je ništa. To je opet preti slonac, znaš. Ti pričaš 400.000 ništa u odnosu na 2 miliona stanovnika. Dobro, kasete malo nije imalo baš lako da se kupi. Tako da uvek postoji nešto što onda razmišljaš da li je vredilo ono sve što si radio. Ja znam kad danas kažu što ste bili hrabri u Dugi. Nije reč o hrabrosti, je reč jednostavno o moralu. Ili ćeš se baviš, to ti isto je hrabrost i kad si računovođa, da li ćeš kradeš ili nećeš. U svakom poslu ili se baviš tim poslom kako treba, ili nemoj da se baviš, ili pristani, pa zaradi ovako malo sa strane, pa laže, prodaj sebe ako može, ako ne može. Ali najgore ti je kad si ničiji, onda svi misle da si nečiji. To je problem. Možda je najgore varijant. Da. Imate možda u planu još neke, da kažemo, zlatiborske momente, ljude, da ubacujete u neke stvari koje budete u budućnosti radili, pisali? Pa, znaš šta, ja nemam tu temu veliku za moju knjigu, dakle, da postoje neka institucija, istorijska u kojima nešto, neka relikvija ili nešto od čega bih mogao da pravim priču. Dok je ne nađemo. Evo sad u ovoj knjizi mi priča o Sinajskom psaltiru.
to je molitvenik Sinaita koji su bili, znači, monasi koji su u Srbiji bili jako važni. A tu nedostaje 40 strana. A vezano za Sinaj koji deli Izrael i Egipat. Ubilo se. Šta može da bude na ti 4 strane? Da li je možda, da li su možda tamo i neki podaci o nečemu podeli toga? E, to se ubilo za priču. I sad radimo ovaj tu priču. Jasno. I tu su i službe razne upletene i tako. A imate iskustvo sa službama? Ima, šutio ti ne pričam. Znaš što to? Kad tako radiš za novinu, onda ti kažu da si saradnik, znaš. Pa to. Znaš šta, pa ja i Mari smo podelili, kaže ti si DB, ja sam kontraobaveštaj. Pa da, ali... Najbolje... Dobro, za njega ima više. Ne, ali da ti kažem nešto. Ljudi ne znaju kad počneš da radiš tu vrstu tekstova. Jednom se javlja stotine ljudi s nekim podacima. Ti dobijaš nešto od čega nisi nikad znao da to postoji. Samo uđeš malo u tu priču. E sad, kako ćeš to koristiti i za koga, to je druga stvar. Hteo sam ja sad, malo ću možda promeniti temu za trenutak. Ako možeš to pre, gladan sam. Ante, posle ovoga idemo svi na ručak. Ubila bi me žena. Zanima me, vratit ćemo se samo na 90. neke godine tamo. Vi ste bili deo ZAM-a, odnosno Zabava miliona, prvo posle ZAM produkcije. Da. Kao neko ko je Stasa odrastao na rock'n'rollu. Da. Pojavio se muzika koja je zapravo Zabava miliona, kako već, ja se sjećam i jednog i drugog naziva. Pa to je Zabava miliona skraćeno. Tako je, oni su, to je bila produkcija koja je zapravo promovisala muziku tog vremena. Naravno, svi znamo kakva je bila muzika 90-ih, meni nije omiljena, iako je to muzika u mom detinjstvu je bila popularna. Pojavljuje se muzika Rambo Amadeus, Antonije Pušić je rekao, on je dao naziv Turbo Folk. Naravno da je bilo tu i dobre muzike, ali kako ste vi gledali na to u tom trenutku? Kako ste uopšte došli vi u tu priču sa tom produkcijom? Naravno, ja danas poštujem svaku epohu i oni su jedna epoha, jedna priča, i zanima me još, tada ste verovatno, da li ste stekli neka prijateljstva sa ljudima iz muzike koja vam je zapravo možda bila i strana u tom trenutku, ja sad ne znam, to će ti... Strana mi je sada, pošto ja volim narodne muzike, volim se Dalinke, volim pesme Miroslava Ilića, volim neke pesme Snežane Đurišić, volim kosovsku muziku, pošto sam radio i na ako ste to gledali na emisiji posle ručka, subotom sam radio ja i tri pevača, i ja sam birao muziku, uživo sam u toj muzici, zaista ko kaže da ne voli muziku koja mu je u krvi, taj greši. A sad ću ti ovo objasniti, tu muziku su pokvarili najviše rockeri. Sjeti se ko? Futa, Marina, onda kako se zove ovaj drugi? Futa i Zlaja. Zlaja Timotić. Oni su producirali tu muziku. Oni su zapravo bili u duši rocker i Futa pogotovo. A ne u duši, oni su rocker. Ali pazi, ja sam radio ovu knjigu, pa evo celo objašnjenje toga. Prvo, ja sam tada bio u Dugi pomoćnik glavnog urednika i radio sam, mene interesovalo, sa Brenom sam radio tekstove jer me interesovao taj fenomen poslovnosti unutar nečega. Ona je stvarno poslovan čovek i to se vidi danas što radi. I onda je Raka Đokić je gledao kako ja razgovaram sa njima i rekao, ja radim jednu emisiju, ja vidim kako ti pričaš s ovima, kaže, ti ih poštuješ, oni nemaju strah od tebe. Kao drugih novinara. A oni, kaže, ovi drugi novinari, pljuju ovih vode na večere. Pazi, potpuno ti je isto ako se baviš tim poslom. Da li je s ove strane seljak, akademik ili pevač narodne muzike? On je nešto zbog čega je zaslužio da dođe u emisiju. Ja ga neću pljuvati, ali ću uraditi sve da on sam sebe predstavi u svetlu kojom će gledalac, onaj ko gleda, shvatiti da li ovo čovjek zaslužuje to. Ti su sa Bisterima kad sam dovodio, zašto su kriminalci bolji ljudi u njih, a svi gledaju kriminalce kojima izvrnem dušu u emisijama. Ja sam, zahvaljujući toj emisiji, živeo. Putovao sam s pevačima i zahvaljujući toj emisiji ja sam napravio stan. Mislim da se ne lažemo. Ja nikad ružno neću... Išli ste na turneje sa njima, je li tako? Na turneje, po inostranstvu. Nikad neću, ja bi mogao napraviti takvu knjigu da će svi palibi unese, što se doživljavao. Ali to nije pošteno. Ruko koja te hlebom hrani se
ne, ja sam radio posao na Europinku, ja sam zahvaljujući tome Europinku, ja sam 3 godine bio ono po glasanju najvoditelj, pa sam dobio Oscar popularnosti. Kako se zvače koleginica koja je bila sa nama? Ivana Bojić u ZAM-u. U ZAM-u, jel tako? Da, nisam bio siguran. A ovamo sam sa, ovamo su se menjali. Stvarno sam radio, pazi kad je o televiziji, ajde ovaj podcast, ali nema veze. Ja sam radio sa najlepšim voditeljkom. Meni skoro kako si ti šarmantan. Dugo, vidi nju kako se ona ima nisko dupe, ja si joj vidio kako ima podršak. To je taj fašistički odnos prema ženama. Oči ne slušaju šta pričaju, znaš. Ne, nego ih gledaju. A što je najgore, najviše gledaju žene i one to pričaju, a ne muškarci. Hoću ti kažem, ja potpuno isti odnos kao što sam radio poslije Ručka. Ja sam pre 2,5 godine dao otkaz tamo, zato što nisam mogao, malo sta televizija promenila. Neću da me vežu za neke teme koje oni imaju. Recite, i bolje što je li beš ZAM bio na 3. kanalu ili sam na 3. kanalu, to je državna televizija. Nama su rekli tada smo mi dobijali uvek Oscar popularnosti 3 godine, a nisu smjeli da nam ga daju zato što je emisija bila privatna. Prva privatna emisija na državnoj televiziji. A ta je televizija, mene jako lepo vreme seća, mislim, na 3. kanal. Sam volio 3. kanal. Da, 3 kadur. To sad kao kad bi ti pitao... Sad kad bi ti pitao Voju, radio si 3 kadur, sad radiš Grand. On radi profesionalno svoj. On je zapravo početak tog formata takmičenja pevača. Pa ja sam bisere krenuo na 3. kanalu. To je zapravo bilo u Sava centru i jako mali prostor. Otišao sam tamo posle jedne emisije sa Mičkom iz Indeksa, pošto on tada ono emitira od Slobu, Miru i ovi glavni urednici kaže nemoj, može da dođe, da ne emitira samo Slobu. To mi je bila 16. emisija po redu. I sad imam pričamo i dotaknemo se naravno toga. Ja ga samo pitam koga je lakše emitirati, Slobu ili Tita, pošto on kaže. Pa kaže, lakše Tito, ti vam pić, kaže, tako, Đugović, kaže, Slobu, zabolite grlo, kaže, posle sat i po, sad tu bi se završilo, ali sam ja rekao, verovatno se zato Sloba tako često ne obraća narodu. I to je bilo sutradan, pa preskočit ćemo ovu nedelju, i na sreću naletala TV Politijska sa Sašom Tijanićem i onda je to posle krenulo. Pazi, ja se nijedne svoje emisije ne stidim, ja sam pisao za razne novine i to je prljave novine. Ja pitam, kako je moj tekst, kaže, odličan, pa čekaj, meni je bitan je moj stav, a ne, prvo da ti kažem, u ZAM-u nije bilo reč P od politike na R od rata. A tada su, dolazili su jedino kod nas muslimanski pevači. I koji su živjeli u Beogradu. Pazi, kad biste vi znali pisma koje su protiv Brene pisali tada, protiv Stene Ordagić, rekli su joj da ne može na emisije na RTS-u, a kod nas su dolazili. Prvi pevači su došli isto u ove emisije iz Bosne, ljudi koji se nisu naravno kompromitovali tamo. Prema tome postoje i neke stvari koje možda kažeš su kulture, nisu, ali to je prva emisija u kojoj su pevači progovorili o sebi, znam. Jesi nekad slušao ranije su prižali? Nikad. Ovdje si ima razgovaraš s njima. Tako, bio je razgovor i malo muzike, malo razgovor. I onda razgovor s glumcima, razgovor sa drugima, tako se napravio Stanko Crnobrnja i to režira. I hvala mu velika, hvala prvo Ivani, imala 21 godinu, ja 44 kad sam počeo da radim to. Ona zna sve žena, ja samo gledam nju. Ja sam u prve 3 emisije majstor bio za gledanje u pogrešnu kameru. Oni me već uključili ovamo. A su svi mislili da sam nekada je to moj voditeljski štos. Ali dobro što kaže. Ne znam da li to negde možda ima na YouTube neki snimak. Bila je onako jako zanimljiva tehnika snimanja i ono što je bilo meni zanimljivo, uvijek sam se pitao kako to izgleda. Sad to tehnički, verovatno gledalcima, ovo neće biti zanimljivo kad krenu, kad prozovete pevača, gosta da otpeva nešto tu, neki playback se snima i tu je bio orkestar i sećam se, mislim da je Taške svirao i Na nevidljivi bubanj. Ne, Taške harmonikaš, nije na vidiju, bio je ceo orkestar, to su sve bili vrhunski muzičari narodne muzike u tom trenutku, ne znam da li je to bio, mislim da je Taške to orkestar bio, ali ta tehnika snimanja, ne znam kako je to izvedeno tada. Pa jedan kad sam radio od Bisera Grano, ono emisiju koja je lepa bila na BK televiziji, tu je bio Ljuba Kešelj napravio orkestar. Rekao sam mi, morate svi, pošto ja sam sad urednik emisije, bio sam urednik zabranog programa BK, morate svi da budete u odelima i da imate, u emisiju su dolazili samo ljudi koji znaju da pevaju sa radiosnicima i najlepše pesme. Sve se došao jednom Keba i došao je kažem, Keba, ne možeš u emisiju. Kako pa ne možeš, kažem, ovo je emisija koju su svi u odelima, kravatama, ovo je počasti prema gledalcu i prema muzici koja je nastala, koja je ostala za sva vremena.
kažem, ovaj fundus da svuci ako hoćeš, ako nećeš, ne. Eto, tako je bilo. Ovaj. To kad sam mogao da, kao urednik, da, ovaj, ništa mi nije bilo ružnije, nego kad sam prvi put video na RTS-u, došao je Halid Bešić, koji strašno ceni kao, kao pevača, i došao je njegovi kao isepane farmerke, jurce, pa ne možeš peš narodnu pesmu i glumiš ovaj... Rock and roll. Rock. Pa ne, ovo sam to ti kažem o tom vremenu, kad je nastala ta emisija. Ja sam priredio Aci Lukasu onu knjigu. I sad mi su snimljene film i serija. Sad film će biti premijera 3. novembra. Ja sam radio scenariju i posle toga su kao iz Lepa sela posle toga radili mladi neki drugi ljudi. Cela knjiga je priča ovako. 10 godina kad su svi rockeri. To ti je cela priča o tome što ti rekao. On ima sa 3 rock, on je u Victoria, znaš da je svirao. Pre toga je imao grupu Amadis, imao je grupu ovaj, Piranha Service. Sve pesme iz Piranha Service su bila pretposlednje njegovom albumu. Sve te pesme ponovo, sad ih je ponovo vratio. Da, on je rekao da to on je zapravo autor. On je snimio ovaj, ono, Srbi, ovaj... Tako je, koji je napisao Grba. Grba, Grba to... je napisao pesmu, ovaj, pa ovo je Srbija. Pa dao svi cilan koncu, a svi misle da je to stara pesma, evo baš vrlo zanimljivo. Grba je čovjek ovdje, vrlo blizu nas. Da, Odmah preko Uvca. On je ovaj, jedan, moj dobar prijatelj, mislim, kolega, i stvarno volim tog čovjeka da sretnem. On je napisao pesmu Ovo je Srbija. Pesma nije nastala u Prvom svjetskom ratu. To je pesma novokomponovane muzike. Jeste, snimio je Svilen Konac. Tako je. 87. godine snimio je Svilen Konac. I Aca Lukas nešto neposredno posle toga je izdao tu pesmu. Postoji snimak. Kao koridu. Aleksandar Vuksanović. Da. Ima, pa dobro, ja sad ću objasniti. Dakle, prvi 10 godina, dakle, njegovo detinjstvo, on rocker, svi su rockeri. 90. dolaze Splavovi, prelaze na Splavove. Prodaje sebe. Dakle, ulazi u ovu muziku. Prodaje sebe i šta mu se dogodi? Ulazi u drogu i kocku. Posle toga, ti ljudi tog tipa su danas najveće zvezde. Pritom, za njega treba reći da je najbolji muzičar među njima svima. On je završio školu dr. Vojislav Vučković, on i Aleksandar Mađar, dva najbolja đaka te škole. Su imali su zajednički koncert sa 11 godina u Domu armije. Trebao da ide na konzervatoriju prema oceni profesora te škole. On je kod mene bio 2,5-satnoj emisiji, ni jednu svoju pesmu ne otpevao, a na promociji knjige da koju su ispljivali da nisu bili novo na reglažu, jer bila, rekao, bio tamo orkestar njegov, nije, samo je bio svirao jednog Mozarta, 2 EKV, 2 ovoga Boru Čorbu i jednog Mišu Kovača, gdje njega volila njegova mama. Acin tata je inače doktor Vuksan Vuksanović, doktor fakulteta bio, majka mu volila ovoga Miroslav Ilića, a tata volio Pogibiju Pop Mila Jovovića, ali ne Rambovu, nego Gusta. I tako da to priča kroz njegov život, vidjet ćete kroz film, ne zove se, on je samo povod sad u filmu, nije kao i kroz knjige, zove se Peđa Kovač i drugi glumac ne nosi ovaj njegov ime. Tako da to priča ovome što si rekao malo. Imam još jedno pitanje. Samo ja da pitam, kad ste rekli za Zam i posle ovo, je li iz tog Zama ovo kad Mitar Mirić peva u dresu Bayern Minhena, je li to? Nije, to je mnogo kasnije. Ta vrsta pevača tada nije bila. Ovaj. Kod nas nije bio ni Baja Malik Ninja, niko od tih, ništa od tog ratnog nije bilo u Zamu. Ne, dobro, Mitar, ne znam da li Mitar uopšte. Mitar Mirić, pa dobro, bio on i 80-ih. Ne, nije bilo zavijajućih tada u to vreme, ali bilo čistije. Dobro, okay. Zam je bio 90-ih. Ne, on je bio posle u Europinku, to je ovo drugo. Snimak je iz Pink televizije, Pink nije postojao. To ja rekao. Pink nije postojao uopšte kad je bio Zam. Teo sam samo da kažem, da pitam samo nešto nevezano za Zam, pošto televizija polako izumire već godinama, ljudi gledaju samo informativni program i gledaju nešto malo sporta u direktnim prenosima, gledaju košarku, tenis i to. I sad imamo jake medijske kuće u Srbiji koji zapravo, što bi neko rekao, dišu na škrge pomoću realitija. Teo sam da čujem vaše mišljenje, podeljena su mišljenja, ja kažem, postoji daljinski upravljač, prebaciš, isključiš reality program, deca ne gledaju. Dobre, sve to kako vi vidite na to što mnogi mediji zapravo žive na realitiju, a pljuju ga na prvim stranama, posto imaju šta radi Maca Diskrecije, šta je kod drugi. Ovako, moj sin je radio u Sloveniji 2 godine na televiziji Planet Reality koji se zove Kmetija, to je farma, znači po kome je farma rađena. To se dobije Biblija, ona knjiga, kako se radi. Ne sme da bude psovka, ne sme da bude nasilje, ništa ne sme da bude uživo, tako su
ali ovo su naši nabavke, ovo nisu uvezeni, ovo što je sad zadruga. Pa tamo se piše Bajer Željko Mitrović, tako, njegov. Sve njegov. Prema tome, šta ima da mislim? To je nešto najgore što se dogodilo u ovoj državi. Ali mislim, evo i televizija Happy je napravljena na tome. Podigli su gledanost na tome i sad gledaju samo oni koji su smislili da se podigli. I ono što je Happy, što je strašno urađeno, što je Happy dobio dozvolu kao dečija televizija, a pola je bilo Košava, a pola Happy. Frekvenciju su dobili tada. To nije problem sa Happy, to je problem sa onima koji su uradili. Naravno, naravno. To bismo i ti uradili da nam dozvoli da imamo ovaj nacionalnu frekvenciju. Tako da mislim sve najgore, odmah da ti kažem. Ovaj. Prvo mislim da je ta promocija ono što bi ovi rekli sa dna kace ovaj. Pogledaj samo te, ja ne znam, ja imam jedan komad koji se zove reality obračun, ovaj, ranije se zove reality obračun, on ide u pozorištu Slavija, tako se vuko, tako, a kad smo ga prebacili se zove sponzoruša, pola su te se naduvane u gledalištu, a ceo komad je protiv njih. Tako da je teško objasniti. Ona pesma Beogradskog sindikata, ovaj, da li se sjećaš kako bilo nam je pre? Da. Ja zapravo u kafani često primetim da se toj pesmi najviše obraduju i najviše zapravo se vesele ljudi. A protiv kojih je ta pesma? To, i to pa mi je to... uvijek se nasmejem, to uvijek pa se nasmejem i razmišljam, nema veze, neki oni razumeju kako oni žele, pa ali kako je to sad? Ali pa to je stvar umjetnosti, kako sad ješ pene slike, svaki je drugačiji, svaki je prilagodi sebi. Dobro, to je to pitanje. Zanimalo me vaše mišljenje, cenim vaše mišljenje i ovaj... Kaži ti, ja sam mislio najgore, ali nema ništa protiv televizije koja na tome živi dok je dozvoljeno. Imate li... Znači, nije problem, pazi, nije problem u televiziji, problem je u onome REM-u koju dozvoljava tako. Pa svak se, naravno, to su komercijalne televizije. Šta si ti buniš protiv televizije? Ona može dovede i golog voditelja. I privatne su. Ako mu ne zabrane sutra ovi, zna se ko zabranjuje. Ja sam rekao, ne možemo mi ni protestom zabraniti nešto, ne možemo. Zato što to je privatna televizija, svako može na svom... A jest privatna, ali ima nacionalnu frekvenciju. Dakle, on ima tačno nacrtano koliko mora da ima dokumentarnog programa i koliko ostalo. Ali vodi REM, o tome računa, ne ja i ti i ljudi na ulici. Ljudi na ulici imaju pravo da vrše pritisak na REM, a ne na televiziju. Neće sigurno doživjeti da Željko kaže, evo ja neću ukidam televiziju. A da li vi mislite da može uopšte televizija ikada vrati svoju popularnost ili je to to prisustvo YouTube-a ugasilo zapravo medije? Pa nije, ja mislim da greši strašno. Greši strašno. Televiziju najviše gleda, to ti govoriš o mladima. Pa dobro, gledaju stariji, ali šta ćemo za 20 godina? To je druga stvar. Valjda će se misliti nešto drugo. Valjda imaš u filmovima, znaš, ideš pa se vidi u vazduhu ovaj ekran. Valjda će to biti tako. Možda ćemo ga imati u džepu, pa ga naduvaš ili... Ljudi su zapravo se navikli na to da ih niko naslovljava vremenom kada će pogledati neki... Znači, gledaju dnevnik, odnosno vesti koje su u direktnom prenosu i sport. Ja ne znam da li bi sada mogao jedan čovjek ovo vremenski da pogleda snimak neke utakmice koja je recimo igrana juče, a to smo gledali, ja sam gledao utakmice bilo kog sporta snimak i bilo mi je zanimljivo, a sada da li bi neko pogledao snimak na primjer Novaka Đokovića, ja čisto sumnjam da jako je mali procenat ljudi. Pa ja gledam unazad, ja volim strašno te. Ja vraćam, ali inače da kaže, pogledajte snimak utakmice, ne znam, sinoć je Partizan igrao ili Zvezda da igrala, pogledamo snimak, a mi već znamo i rezultati, sve znamo sve situacije opisane u elektronskim medijima. Jeste, to je, znaš šta, govorimo o nečem što nam je nametno, to druga je tema, mnogo široko. Mislim, to je celo morali bi da uđemo u ono, dakle, ko pušta, zašto pušta i zbog čega, ušli bi u politiku i glupo je. Nismo govorili o politici, sve izgleda da nije politika, jeste. Da. Ostavit ćemo neke teme i kad nam dođete drugi put. Aj živote, srčiš od gladi. Samo još jedno pitanje za kraj koje smo uveli kao rubriku, a pretpostavljam da ćete dati, koji ćete odgovor dati, a to je šta je najveće dostignuće u vašem životu, u vašoj karijeri? Moji blizanci, kad su imali neki pismeni zadatak, negde drugi, treći, osnovne, pisao moj roditelj. Jedan je pisao mami, jedan od tati. Ovaj od mami je pisao, znači ono kosa plava kao lan kako ide. Ovaj što je pisao meni, ovaj levoruki koji igra s ovom odvojku. Ognjen, da. Ovaj napisao je, moj tata je novinar, voditelj i roditelj.
Ja mislim da ovo treće, najvažnije u životu svakog čovjeka. Sve ovo što smo pričali o mom radu, sve u stvari skopčano za porodicu. Za porodicu i mojih roditelja, ono što sam ja proživljavao, zašto se kalio, nikad ne bi menio svoj život, svoje detinjstvo, nikad ne bih menio ni za jedno drugo, koliko god je ono bilo teško. Meni tada ni mi, nego je bilo tako se živi, razumeš. Ali mogao sam da napravim, recimo, da kažem kako su neki drugi bolje živjeli, ja nisam, ne bih ga menio nikad. Dakle, sve mi je vezano za to. To mi je najveći uspjeh što imam tri sina koji su svoji ljudi, koje sam naučio od malih nogu da je najvažnija stvar na svetu koju naučiš, da poštuješ mrvu leba, ti si, ja znam je sad kad završim, hleb mi je ostalo da vratim tamo ako nisam završio To mi je vratno, su mi otac i majka usadili. I to što su oni imali prvo stipendije neke, pa su počeli rano da rade, nisu se stideli da se 17 godina rade na građevini, da imaju za more, to i Dušan isto radi, ovamo piše, pa ide. To mi je vratno najveći uspeh. Poslije toga, najveći uspeh mi je Lepa sa Lepo Gore, to je zaista nešto što se dogodi čoveku u jednom životu, roman Oko toka, a ima mi više, da vidiš, biseri su isto biseri, pa serijal sa Novakom, Ivanovićem, ali dugo živim već, ja sam 47. godište, pa A imate i dobru energiju, tako da možda će doći još nešto na listu. Znači, ako se uključim u struju. Samo jednu stvar, ne bih da dužim, jer je već kraj podcasta. Imam jednu faktoid, to je činjenicu, jednu da vam kažem, možda iskoristite za neku knjigu, to ste malo čas pričali, ja nisam hteo da prekidam razgovor, to je bilo vezano za Uvac, koliko je bilo možda 12 ili 13 manastira, ne znam, čuo sam neke priče. Možete da iskoristite priču da je, možda ste i čuli to, da su bile generacije ljudi dole koje su bile imune na ujed zmije. I to je ono bilo što je prirodno se pravio imunitet. To je više za tekst. To je zanimljivo jedna stvar, a druga samo kratko pitanje, zašto neću da dužimo, bila je priča o Jovanu Cviću, da je izdao na neki način Srbe tako što je menjao toponime i dopisivao granice. I mislim, dosta ljudi koji su davali imena tim nekim stvarima, daj da kažeš planinama i jezerima, da je on iz nekog razloga menjao. Ne, ja zaista ne znam o tome ništa. Da ne bih želio da te lažem stvarno, da se pravim pametan za nešto što ne znam, ali bio je veliki naučnik, priznat, zašto je to radio, ako je radio. Eto tema. Znam da je o nekim Srbima govorio da su najgori ili ovakvi ili onakvi, ali ne bih pominjao. I ima nas... Svako treba da nas sluša. Ali mislim da i takvim ljudima koji su... Nije mu bilo lako to vremena da se izbori da bude priznati kao svetski naučnik. Treba mu uzeti ono što mu je bilo najbolje, ovo ostalo, ako može, ne da se zaboravi, nego jednostavno da se potisne, kraj priče. Jer svaki čovjek, Nikola Tesla bi našli isto stvari u kojima je grešio i odnos prema ne znam, da ne kažem o čemu, to sam o tome pisao malo u Teslinoj pošiljci. Prima tome nema idealnih ljudi, a da su bili veliki u tom vremenu, da su značili nešto u svetu, onda to već treba skinuti kapu. Ništa, Vanja, to je to. Mi smo rekli, znači, u tri treba da uzmem deci iz vrtića, da vi da stignete na ručak, tako da negdje smo se uklopili. Izvinjavam se vašoj supozi. Tu mi je unuk, pa me čeka da idemo tamo na Vodice, da, u onaj kaubojski grad. Kaubojski grad, da, El Paso. To obećao sa njemu i po klincima tamo napunim kola. To. Vodim ih tamo, pretpostavljam da je lepo, vidi izgled s polja. Pa izgled bit će im zanimljivo. Vidim sve više kočija, vidim svake godine. Znači da je napredno. Izgled dolaze tu da kampuju Indijanci. Indijanci pobeđuju kao bojce. Da, da. Vanja, ja ću vam se opet ipak zahvaliti. Hvala tebi i tvojim kolegama na inspirativnom razgovoru. Znaš što ja nemam priliku baš ovoliko, obično me jure pitaju ono što su imali posljednja pitanja. Ne, pitaju me obično vezano za estradu i tako to, ali ovako baš prošetali kroz televizije, knjige i ostalo. To je to, ništa, uzdravlje, pa neki sljedeći put ponovo da nastavimo razgovor. Evo, pozdrav onima koji nas gledaju.